Pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Uvod kulture. Moj današnji gost je Dragan Ilić, psiholog, voditelj, nekadašnji bubnjar, tako da smo imali mnogo tema za razgovor. Znači sad, kao nas nekoliko igra Monopol i dogovorimo se na početku da recimo ti dobiješ mogućnost duplog bacanja kockice u odnosu na sve nas ostale. I ti kao imaš pravo da bacaš duplo. I dogovorimo se da ti, ako staneš ono na zatvor, ne moraš da stojiš tu sljedećih par bacanja. Za tebe neka pravila promenimo. I igramo. I sad ljudi su pratili kako izgleda ta partija Monopola kad imaš jednog to kao privilegovanog igrača. I ljudi igraju i znaš što se desi? Kao desi se, snimaju tog koji dobija. Jer dobija zato što ima prednost. On počinje se ponaša bahato. Počinje da zeza drugi igrač. Ako tu stoji piće ili pereci, on upadljivo češće uzima pereci, zeza se kao paceri ovo, ono. Znaš, on počinje da zeza ove okolo. Dobije na kraju, što u 99 treba budeš kreten da izgubiš ako dobiješ tu vrstu privilegije tog, ako si Donald Trump, recimo. Ne, ne. I ti pobediš i onda su kao, idemo na razgovor. I kao, šta mislite, šta je dovelo do toga da vi pobedite? Taj koji je dobio, u 90% slučajeva ljudi kažu, pa dobio sam zato što sam imao sreće, zato što sam dobro igrao, dobro sam planirao. Niko ne želi da kaže, e, pa pobedio sam zato što, brate, nije u redu, ono, zabacao sam duplo i imao sam drugačije pravila. Nego počinju da veruju da su bolji od ostalih. Da. I to ti jako liči na tranziciono društvo. I još gore od svega, počinju da ubeđuju ostale da su bolji od njih. I nekad, neki ljudi to i prihvate. Ovi koji nisu imali tu privilegiju. I to ti je eksperimentalna potvrda onoga što se nama sada dešava. To da ljudi neki koji su imali privilegiju da, ne znam, na različite načine koriste zbog političkog ili drugog ili kriminala ili bilo kog druge prečice koje su imali, sada postanu elita. Nas ubeđuju da se nismo dobro snašli, da moramo više da radimo, da se nismo dovoljno trudili, da ne cenimo dovoljno sebe. Hteo bih se zahvaliti Munchmallow zato što podržava i deli iste vrednosti kao i ja i hteo bih se zahvaliti svima koji mu podržavaju preko Patreona i PayPala. Uživajte. Pa, Dragane, dobrodošli. Mnogo vam hvala što ste došli. Ja smo rekli ćemo na ti. Da, na ti. Prvo pitanje je, to jest manč pitanje, zašto stariji ljudi veruju u televiziji? Odakle taj fenomen i to? Pa, ja mislim da to nije samo vezano za starije ljude. Televizija je medij koji je, ja kažem, kom se teško odupreti. I ja mislim da stariji ljudi veruju u televiziji zato što, verovatno, to poslednje, ova naša generacija je kao dogurala do televizije, generacija naših roditelja, baka i deka. I njima je televizija nekako i dalje medij u koji imaju najviše poverenja. A inače, to su generacije kao i naše koje su potpuno iz nekog analognog, ono, doživjela taj prelaz i vekova, ali i analognog digitalnog sveta. A slika je jako zavodljiva. I mislim da je mnogo lakše manipulisati slikom nego rečju ili pisanom rečju i tako dalje. I onda, to je jedan onako, kako kažem, medij sa velikim manipulatorskim potencijalom koji udara na jedno naše čulo vida na koje se mi vrlo oslanjamo sad u ovoj današnjoj kulturi, jer smo mi u kulturi slike. I onda pogotovo ako tome dodaš i činjenicu da se televizijom najviše manipuliše u različite svrhe, tako da se ta manipulacija u izvesnoj meri i gaji. I onda to sve kad sastaviš, šta će ljudi veruju u televiziji? Ali eto, na primjer,
Denzel Washington je rekao baš, kaže, ako gledate televiziju, dezinformisani ste. Ako ne gledate, neinformisani ste. Pa kaže, i koji je cilj, kaže, medija? Da budu prvi, ne da budu istiniti, kaže. To je ono kao, e sad, meni se svidjela ta definicija, poprilično je tačna. A sa druge strane, opet ljudi su možda vremeno mogli da rade na svom duhu, pa da samim tim, mislim, kroz čitanje, kroz, evo, ja sam gledao pre neki dan dokumentarac, ne pre neki dan, davno sam gledao, ali sam ponovo gledao pre neki dan, The Century of the Self, o Edwardu Bernaysu, koji je bio otac, da kažem, tog spinovanja javnog mnjenja. Inače, on je rođak Freuda. Da. I oni su, tako da odiš, sad sam bio pre, ono, posle nove godine, to je nevjerovatno kako mi mislimo da samo kod nas postoji taj onako spoj porodice. U Freudovom muzeju imaš Radoslav Freudov i jedan deo koji je otišao u Ameriku i to je, ja mislim, preko majke. I tako da ima jedan odličan Bernays, ima jedan odličan bend u Makedoniji, u Skoplju. Tako kao koji ima njegovo ime. To je kralj manipulacije, to je čovjek koji je smislio ono marketing na televiziji, marketing ovakav kakav mi poznajemo, što znači prodaju magle. Isto psiholog. Da. I njegovu knjigu Kristalizacija javnog mnjenja je koristio i Goebbels, kad je između osnovu. Da, to su ljudi koji su, pa znaš kao, to su ljudi koji su smislili, nevjerovatno je da je u tako kratkom periodu u jednom dijelu sveta, to jest u toj Vajmarskoj Nemačkoj Republici, nastalo manje više kao osnova još uvek ove civilizacije u kojoj živimo. Dakle, tu si imao geštalt psihologe koji su smislili da na iluziju pokretne slike možda napraviš film, psihoanaliza sa svim što iz nje proizilazi, umetnost, dakle tu je nastao i film sa onim svim kao od ovih prvih Murnaua, ekspresionista koji je kasnije to otišao u Hollywood. Dakle, to je neko jezgro gde je nevjerovatno koliko stvari se desilo u tom malom području. Tako da, tu su onako stvari jako uvezane. I danas, evo, gledamo, i danas u medijima u stvari živimo posledice nekih stvari koje su tad još ljudi znali. Ali mislim, ti kažeš obrazovanje, ali ja mislim da unutar tog obrazovanja ono što nedostaje je taj razvoj kritičkog mišljenja. Jer to je nešto što, recimo, naš obrazovni sistem gotovo da ne prepoznaje. A to je, mislim, nešto što čini mi se predstavlja okosnicu budućeg obrazovanja mlađih ljudi, jer zaista više nije potrebno ni da pamtite činjenice, ni da računate na pamet, ali ako ne budete stekli veštinu ili i naučili da kritički razmišljate o sebi i svetu oko sebe, nećemo se snaći u njemu. Pa ja kad sam imao neke kritičke osvrte, znam neke tekstove, kao drugi ljudi mi govore u redu je, kao nemoj time se baviš, nema potrebe, neće se ništa promeniti, kao ti ćeš sebi stvarati nemir u stomaku, kao ovamo. Ja rekao, pa zašto, ono, kao, znači nema potrebe, ništa više se kritikuje, sve u redu, ono, treba ćutati, ono, kao baviti se samo, mislim, pošto ja pišem te tekstove iz kulture i umetnosti, ali s vremena na vreme iskritikujem neke pojave, kao što sam kritikovao, ne znam, reklame za kladionice, kako to nije normalno, naravno, zato što, ne znam, s kim sam sedeo, kažem, to je isto kao da reklamiraju heroin, znači, ono, isti đavo, kao kako to, niko nije, kaže, umro, ne znam ko mi je rekao, kaže, od kockarnice kladionice, kako nije, rekao, za naši srčani udari, rekao, porodice kockara, mislim, pa evo, prosto, ja sam razgovarao sa ljudima iz ovih ustanova za lečenje bolesti zavisnosti i sa nekim ljudima koji su se lečili. Vrlo je zanimljivo da su mi rekli neki ljudi koji su lečeni od heroina, da su recimo danas najčešći klijenti u tim bolnicama za bolesti odvikavanja, Drajzerova, Palmutića, još neki centri u Beogradu recimo. Najčešće su to kocka, najčešće kladionice, igrice, mobilni telefon, uopšte ta zavisnost od digitalnih medija, igrica prvenstveno, i da lečenje traje isto kao i lečenje od heroina. Dakle, i da je još nevjerovatno da se leči na sličan način blokatorima, da se isti centri u mozgu aktiviraju kao kad uzimate heroin ili kad recimo se kladite u kladionicama ili igrate poker aparati ili tako nešto. Isto je bolest koja pogađa celu porodicu. Čak postoji i neka magična cifra sa kojom se najčešće javljaju danas pacijenti ili klijenti za lečenje. To je ta cifra kada više porodice nije u stanju da isplati dugove. To je negde u proseku najčešće oko 20.000 evra. Dakle, kad se ubule 20.000 evra,
onda ih odvedu na lečenje zato što više ne može, sve su porodica je uspela, ne znam, proda auto ili ovo i ono i sad kao dođu do neke cifre koju više ne može niko da isplati. I onda to su ono strašne stvari, ja se slažem s tobom da su te reklame meni neprihvatljive. Pogotovo zato što se pojavljuju u sportskim programima gde bi trebalo da se promoviše, mislim, vi sad pogledate prenose, recimo, fudbal, koji tu je najveća lova. Promovišeš kao borbu protiv rasizma, prihvatanje drugačijih ili drugih, točite pivo bez alkohola, i onda ti se reklame za kladionice gde ono, celu porodicu odvedeš u propast, ono, sebe i sve njih. Tako da, to stvarno nema smisla. Kad sam stavio taj status o kockarnicama gde sam kritikovao i način kako se reklamiraju, pošto su žene tu predstavljene kao neki seksualni objekat, mislim, 90% reklama se i, ajde da kažemo, imaju taj moment seksualnog nekog, manipulacije neke te seksualne, ali tu su žene onako predstavljene kao petkom dajem svima ili ne znam, mislim, prosto te rečenice neke, ono, to je katastrofa. Pa jeste. I onda sve zajedno to u paketu i kako se predstavlja i kako, kao u nekoj zoni sumraka, eto, da tako meni deluje, ono. Ma to je na više nivoa kao jedna siva zona, dakle, i u finansijskom smislu, i u poreskom smislu, i u smislu, ako kažem, stereotipa koji se neguju, to i muških i ženskih, muškarci su uglavnom prikazani kao neki ono retardirani likovi koji sad ne mogu se odlepe od ono ekrana ili uvek su u nekom ono muškom društvu, ono kao pivo ili ne znam, a žene su to kao, mislim, prikazuju se stvari, meni je najlođe što to imaš jedno, što se tu govori o igri, a ne o klađenju i kockanju, o pobedi, tako. Kao, mislim, to je potpuno nekakva kao pogrešna kategorija, ovo kao ti eventualno možeš i daje ljudima, da, ovo se, to daje ljudima jednu iluziju, to je u stvari najzaznutije, zato što se ne zasnimo na čistoj sreći, nije ono kao loto pa ti izvuku broj, nego ovde postoji iluzija da ćeš ti na osnovu svog znanja nekakvog o fudbalu da zarađuješ pare. I onda sam slušao kako ljudi koji govore o kladionicama, kaže, napravio sam pare na kladionici. Ljudi stvarno drugačije zamišljaju tu vrstu kocke, kao računaju kao da se oni tu bave nekim poslom, da, i da oni tu prave pare zahvaljujući nekim ono, svom velikom radu, trudu, talentu, informisanosti u toj oblasti. Mislim, i to je najveća zamka u kojoj se upecaju, tako da... Mislim, kladionice su samo jedan primer gde mediji služe za manipulaciju. Sad kad je bilo ovo doba korone, ne znam ko je napisao kao, pa eto šta, glumci nemaju da zarade, kao moraš da ih shvatiš vamo tamo. Je rekao, dobro, u redu, ali šta je sa sportistima koji zarađuju milione i onda oni još dođu i onda sam skapirao, verovatno ima veze sa nekim sponzorima koji, njihovim menadžerima i tako to, ono, prosto, zašto bi oni došli? I onda meni ne znam ko kaže prijatelj, kao, pa znaš, kao, ne možeš ni ti da budeš tako rigidan prema njima, kao, ko zna, znaš, oni su verovatno u tom zlatnom kavezu i onda moraju da ispoštuju i menadžera i ja rekao, ma dobro, rekao, uvek postoji ono, ne, tako da ono, tako za je. Sve, tako mislim da najveći broj njih to je samo ono kao, da. Još više para za ljude koji imaju pare. Nisam vidio da su u tim reklama ljudi koji su, ne znam, nešto egzistencijalno ugroženi, da. Ne. Tako da to su ono stvari koje govore o tome koliko je država raspoložena ili spremna da se bavi protiv te neke socijalne patologije. To je, mislim, isto kao sa kriminalom ili nekim drugim stvarima gde primećuješ da neke stvari ne funkcionišu. A sa druge strane, 4 od 10 najbogatijih ono, firmi su upravo kladionice. Da, tako da, ono, smijurija, mislim. Evo sad gledam, baš sam našao slučajno ovu ploču, Tito nam govori, gledao sam, nisam ni vidio nikad tu ploču, vidio sam tu u Čajletovi kolekciji, u stvari je to neki njegov govor iz 71. Kao, koji se obraća. Jeste, ja sam bio bibliotekar vojni i kad sam bio u vojsci, među plačama su bili uvek, mi ovde su objavljivali Titovi govori i postoji nekoliko istorijskih govora, ono, Titovih, jedan je taj fenomenalni, onaj iz Splita, 60. i neke godine, kad je ono, ima i čak i snimak, onaj, mi smo more krvi prvili za ovo brešno, da su jedinstvo i nećemo dozvoliti ga sada neko ugrožava. A ovo je zanimljiv govor iz 71. godine, važan je zbog toga što je u ovim govorima Tito se obračunavao sa hrvatskim proljećem. Aha. I uvek je ovde,
Tito nam govori i sad on tu ovaj, prikazuje, mislim, vojska je tu neka parada, tu su sve insignije moći, tu je predsjedništvo, naravno, evo ovdje još uvijek živ ovaj, Kardelj. Tako da, vrlo zanimljivo vrijeme i sad, hoću kažem da ovo Tito nam govori, samo pokazuje da postoji jedan ono neprekinut niz populizma i tog obraćanja ljudima koje još kod nas još od Titovog vremena postoji, koje on stvarno doveo do vrhunca. Nakon toga smo imali uvijek kao nastavak preko Slobe, u odnosnoj meri i možda najmanje kod Đinđića i kod Borisa Tadića, mada su se neke stvari tad mogle primetiti i na kraju, evo sad ovo današnje doma da. Sa Vučićem imamo, kako kažem, neprekinut niz, to je ono kao, samo dopiši. Mada, znaš kao, možemo dosta da naučimo, slušajući te govore, zato što onda to govori više i o nama. Da, da. Ali, eto, mislim, eto, od tad kreće to, mislim, ne od tad, vjerojatno, još mnogo ranije, to da se veruje tim nekim vođama i, mislim, prosto, ne znam kako ljudi, ja sam baš pričao sa nekim starijim ljudima, u to vreme, eto, oni neki nisu bili za Tita od tih starih ljudi, sad mi nije jasno, znači nisu bili za Tita, ali sad su, ono, kao, uz vlast, ono, uvek kad je neko na vlasti, uvek su za njih, ono, kao, bože moj, da se zamere, ono, kao, vlasti, rekao, čekajte ljudi, mislim, ono, valjda imate neku kritičku svest, mislim, posle toliko godina, ali ne vredi to starijim ljudima pričati, ono, meni kažemo, pusti, kao, naravno, nisu svi stari ljudi, tako da ne bude ono... Znači, da, ja mislim da sada, to je možda bilo najupadljivije u 90. godina ovaj, u Slobino vreme. Da. Kada si mogao, recimo, tu kao da. Političku scenu da podijeliš i generacijski. Kao ono, stariji za Slobu, mlađi za opoziciju. Ali to se dosta promenilo. Ja mislim da su danas ove nove generacije na politiku, kao i na sve drugo, gledaju pragmatično. I to sad govori o tome, to mi danas kad govorimo o tome kome šta veruje ili šta radi, znači ako politički angažman posmatraš kao neku vrstu svog, ne znam, neke životne investicije, kao neki fakultet ili ne znam, neka specijalizacija, onda ti staneš to je u stvari i recimo Vučić uradio svoje vremeno, ti kao pogledaš koliko sad ja tu sad imam stranaka, gdje ću ja najbrže da napredujem, gdje ću ja nekako da stignem do nekog ono, do neke pozicije, je, to je uvijek igra moći. I jako malo tu ima nekog idealizma. Da. U suštini, kada pogledaš onako političke stranke i političke ovaj, život u nekoj zemlji, jeste kao da neko zastupa tvoje interese. I legitimni su i ekonomski interesi, i svi drugi, ali i ekonomski. I onda, ovaj, za razliku od nekih ono, ranijih generacija gdje je postojala neka iluzija mislim, to je malo naivno bilo. Ja sad govorim u ime svoje generacije, mi smo bili naivni. Ja baš sam o tome razmišljao sad kad se pojavio film ovako Munje opet. Munje, kada su nastale, bile su kao ta slika jednog trenutka kada su stvarno ljudi vjerovali da se u ovoj zemlji može desiti neka promjena i da će ta promjena da bude brza, da ćemo mi, ne znam, u to vrijeme nekako naglo i uspješno da preskočimo nekoliko stepenica u našem razvoju i da ćemo da postanemo, ne znam, jedna ono, evropska država, članica Evropske unije i tako dalje. I pokazalo se naravno da za sve promjene treba vremena i pokazalo se da, recimo sad u novoj generaciji, ta vrsta... Meni su pitali, recimo, ljudi, mi smo sad radili emisiju TV Manijak. Sad je ostala samo kolumna u vremenu. Ali nas su stvarno pitali ljudi kao, jao, pa šta ćete vi sad radite, kao, neće na televiziji više biti gluposti kao materijala za te. Da. Ali stvarno su ljudi verovali, sad koliko god to bilo naivno. Ja sam rekao, ljudi, stvarno mislite da neće. Ali to je više bila jedna želja. Tako je, da. Da se poprave stvari, da kao televizija više ne bude trash, nego će sam tamo opet da budu neki fini, pametni, lepi ljudi, da neće biti trasha nikakvog i to. Ja sam stvarno, svaka generacija ima pravo na tu iluziju. Ja sam stvarno pomislio posle 5. oktobra jedno nedelju dana. Sam pomislio stvarno da se nešto desilo i onda sam očekivao čak i na tom simboličnom nivou kao sad da vidimo kako će da izgledaju recimo sednice skupštine gradske ili sad ono, sad će poslanici da dolaze gradskim prevozom na sednice skupštine ili biciklom. Naravno, ja priznajem da
I evo, priznajem, 7 dana sam verao da se stvarno nešto... I onda kad vidiš, kad sam prvi put video ljude u limuzinama, bilo mi jasno da će teško ići ta promjena, baš kao što smo mi nekako želeli, zamišljali, verovali. Ali to ne znači da nije dobro da imaš neki... da imaš neku utopiju. Jasno je da stvari ne mogu da budu idealne, ali kao ako nemaš neku ideju šta želiš, recimo ako imaš ideju socijalne pravde, to znači da će ti smetati razlike u društvu. Nećeš se osjećati prijatno kad vidiš da u jednoj zemlji imaš mnogo gladnih. Neće ti biti prijatno. A ovaj, ako nemaš ideju o tome da moguće da se napravi jedno pravednije društvo u kom neće biti gladnih. E sad, ako nemaš tu iluziju, ako si u fazonu kao danas možda kod pragmatične mlađe generacije, samo ja da se snađem i samo ja da maznim lovu, a baš mi briga za ovaj okolo, onda ćeš ti verovatno to i da postigneš. Ali nećeš živjeti u zemlji u kojoj, mislim, ja ne bih mogao budem srećan u zemlji u kojoj su oko tebe ljudi gladni, a ja se kao snašao. Da. E, i to recimo, to, evo, na primjer, evo sad sam razgovarao sa svojim šurakom koji je bio na Zanzibaru, iz Marke Žvake, Dušani su bili tamo, sad to nije podcast, pa nije konkurencija. I sad oni su mi rekli, sad imaš tamo crne ljude koji žive u Zanzibaru, koji više nisu kolonija, ali njihov status se jako malo promenio. Oni dalje nemaju novca da žive u nekim kolibicama napravljenim od kartona, lima i drveta. Neki drugi ljudi su sad tu, nisu njihovi robovlasnici, ali su investitori. I to isto zvuči poznato. I oni prave te rezorte, dođu ljudi i recimo iz Srbije tamo imaš beli pesak, zimi, kupaš se u okeanu, divnom indijskom i to sve lepo. Ali samo ono malo ako hoćeš da vidiš ono preko ograde tog rezorta, vidjet ćeš tamo su neki ljudi gladni. I sad, još uvek kod nas primećujemo te stvari. Ne, ili idu tamo ljudi da za male pare budu sa lepim ženama i muškarcima, kao na Kubi. Da, da. I, to sam čuo i to sam se frapirao kad sam čuo da to je za, da, to je ta za ručak u restoranu spremne turizmu. Su... Da, i sad, za nekog koja je na zapadu, koja je navikao da je život neka trgovina, to je transakcija. Sad, negde je ta roba jeftinija, negde je skuplja. Za nekog koji još uvek ima u sebi neko nasleđe, ajde kažem, socijalizma ili kako da ga nazovem, Tileta ili nekog vremena Tileta, nama to nije... Tebi se malo želudac stisne. Pa jeste. Zato što ti nije svejedno da vidiš neku devojčicu od 15 godina kako se prodaje za $10. I kažeš, brate, ovo nije u redu. Ali neko ko je došao, ne znam, tamo iz zapadne Evrope će da bude u fuzonu, ovo je jeftino. Da, da, da. Tako da, mislim, ta priča o idealizmu i veri i to kao u što veruješ i da li... Bez obzira na neke izneverene nade, ja mislim da nije loše da veruješ u neki ideal. Jasno ti je da on možda neće biti takav 100%, ali kao to je neka stvar koju težiš. Težiš društvu u kom će te razlike da budu manje, a ne kao danas. Ne postoji ideologija nikakva, čini mi se. Da, postoji, ja mislim, ideja o nekim univerzalnim vrednostima, ličnim i društvenim. Meni je Peca Popović, kada je bio gost, baš rekao, kaže, izgleda su sada neke druge zvezde naklonjene nešto, da se promenio i položaj planete i kao više nisu to, nije ovo isto kao. I ja rekao, i meni je čudno zato što u principu bila je stvarno drugačija atmosfera i kad sam ja odrastao, to isto rane 2000, to ja sam 90. godište, pa sam, mislim, eto, B92 baš gde si ti radio, ja sam bio na emisiji Predgrađe, slučajno su me intervjuisali, bio sam klijent, imao sam 11 godina. Čiril? Da, da, da. da. On... A kad došao na Banjicu? Tako je. O, da. I bilo je vrlo zanimljiva ta emisija i uopšte sadržaj B92 u to vreme, meni se sviđao i tako to. Mada neki kažu evo da je bilo elitizma i što i jeste na neki način, zato što možda ljudi, da kažem, ne da nisu shvatili Srbije, nego jednostavno više je bilo u Beogradu i... Mislim da je bilo više podcenjivanje. Podcenjivanje, da. Da, zato što mislim da je to je nešto što i meni smetalo. Tako da sam se ja trudio da onom što sam ja radio, turnejama buđenja, obraćanjem širem broju ljudi, jer sam shvatio da kao... Mislim, to je isto kao... To su te predrasude kao da li će ljudi van Beograda razumeju humor TV manijaka. Sad kao da tamo negde žive neki glupi zatucani ljudi, dakle i to u doba savremene komunikacije. To su gluposti.
Ali dobro, ono što je postojala kao ideja iza toga jeste ideja o nekoj modernoj evropskoj Srbiji koja je nekako dobila svoju medijsku predstavu. E sad, ja više ne vidim tu vrstu, kako kažem, u medijima ne vidim tu vrstu predstave, nego različite. Svako to sad vidi na svoj način. Neko vidi kao bolju platu, neko vidi kao bezvizni režim, neko vidi kao, ne znam, letovanje u nekoj destinacija u Evropi. Ali dobro, meni si sve jedno sviđao tad B92, mislim imao je sadržaj odličan i TV Manijak. Ja mislim, koliko je, 3 godine bio na televiziji? Na televiziji bio 3 godine, evo, novinama se zadržao najduže, a radijska emisija je išla od onih protesta 96. i 97. pa do trenutka kad sam otišao, kad smo napravili svoju produkciju Goricu, to je 2010. Znači, 13 godina, 13-14 godina. Ja sam čak zakačio i ono Sunđer Boba i crtani program. Da, da, tako je, pa dobro, to... Da. Ok, to, kao kažem, imaš neko, imaš neke onako kao poruke iz detinjstva, sad vidjet ćemo kakve posledice ostavlja od generaciju, znaš. Mada to, da kažem, to neko emotivno vezivanje za taj sadržaj iz detinjstva, recimo South Park, isto sam gledao na B92, sećam se, tako da on mnogo ima, za mene ima vrednost ta TV stanica, što se tiče tog nekog sadržaja. E sad, ne znam, baš sam sa Vacom pričao, bila je i Vaca gošća, i ona je rekla kao, ja sam pričao kao, eto, bio je, ne znam, BK televizija, bila 90-ih, isto sa crtačima, odlično, mislim, ono, ja se sećam i Iznoguda i, ne znam, Alfred Jonathan Kvak i Kremenko i ne znam šta je još bilo, pa je posle bio B92 i onda smo teo da kažemo, šta je bilo posle toga, znači, ne sećam se nešto, kao Happy je trebao da bude dečija televizija, da, međutim, izgleda da nije. Da. Tako da, to je trebalo posle toga da bude, tako da hoću da se nadovežem na onu priču o obrazovanju. Dakle, čak eto, televizija gubi tu funkciju. Da, imamo, ona je nju izgubila odavno. Da, ostala je samo zabava i... Dezinformativ. Mislim, neka vrsta propagande. Samo to je ostalo. To, mislim, da je... Trebalo bi da ima one 3, informativna, edukativna i zabavna. Da, ne, mislim, ostala je samo zabavna i ova prodajna. Da. Bilo čega, ideja, ne znam, svega. A sad bi se možda malo svrnuli na tvoju karijeru. Ti si 94. počeo na BDSB-u da radiš. Da. I diplomirani si psiholog, a sa druge strane svirao si bubnjeve. Tako da, da, svirao sam, imao sam bendove, da. Pa evo sad sam roadie, sad pomažem, oba sina nešto se sviraju i mnogo su uspešniji od mene u tome. Tako da se to nešto nastavilo. Ali je to bila veza sa cijelom jednom scenom i generacijom iz 90-ih godina. U to najmračnije vreme, mislim da je kao muzika puno pomogla. A mislim da nema zdravijeg hobija u tineđerskim danima od svirke u bendu. To omogućava razvoj ličnosti u nekoliko različitih sfera, emocionalno, intelektualno, ali i socijalno, zato što kao naučiš da funkcionišeš u nekom timu i da razmenjuješ ideje i da nekako kroz, a pogotovo ako se stvarno ložiš na muziku, što vidim da si imao od koga da pokupiš, pozdrav za Čaleta, stvarno je napravio fenomenalnu kolekciju, onda znaš, prosto svirajući ili slušajući muziku, to je isto i sa čitanjem knjiga, ti kao prosto ti se otvaraju svetovi. I kao ti sad samo nastavljaš u nekim pravcu koji je tebi zanimljiv i onda shvatiš da, ne znam, ako voliš jednu vrstu muzike, onda ćeš vidjeti da postoji književnost koja referiše na nju, da ima inspiracija koja dolazi iz književnosti za neke pesme, pa onda tu se pojave i likovni umetnici koji su radili albume, koji su takođe nekako vezani za tu scenu i sad filmovi koji prate i to se upravo dešava, to je dobar primer za to, su Munja opet da se vrati, zato što je to u jednom trenutku B92 nije bio samo mediji, nego su kao sve što se dešavalo kreativno u 90. godina u Beogradu i u Srbiji je nekako imalo vezu sa 92. i u oblasti filma, muzike, izložbi, svega i kao televizije, radio. E, tako je sa muzikom. A kreneš tako što kao skupe se klinci i naprave band. I onda to kao vaše zajedničko odrastanje i sazrevanje oblikuje ta muzika.
I mnogo je bolje nego teretana. A šta si ti slušao od muzike? Ja sam krenuo sa punkom muzikom i to je muzika moje mladosti. To je muzika koja je mene ono, oblikovala najviše. I evo, primjer za ovo što sam govorio. Dakle, ja se dobro sećam trenutka kad sam prvi put čuo ono, album Sex Pistolsa, Never Mind the Bollocks, Here's Sex Pistols. Iako je moj omiljeni ono, band Clash. I tu sam ono kao, počeli smo kada slušaš recimo Clash, onda vidiš da te to odvede u nekoliko različitih pravaca. Njihova muzika je inspirisana, ne znam, regijom s jedne strane, country muzikom s druge strane, nekom ono, tom autentičnom punk gitarskom svirkom. I kad počneš da istražuješ i širiš ono u pravcima gde, onda te to dovede, ne znam, do Patti Smith, do poezije, pa te odvede do te njujorške scene, pa ne znam, pa onda ko su ljudi koji su tu ono, bili i slikari koji je radio omote. I onda to je jedan, a s druge strane, Clash ima jaku socijalnu poruku, kao upravo tu levu, pravedniju, levu, u smislu nekakva ono, socijalne pravde i pobune. I kad sve to sabereš, to je nekako se kod mene ono tako duboko primilo da sve kasnije što se kalemilo na to je počelo odatle. I jedno sam to delom preneo na onda su mu naravno sad oni mene, ono snabdevaju muzikom sinovi i to je jedna ono razmjena i komunikacija. Ali ja sam krenuo iz punka i to je nekako muzika. I sad sećam se dobro, evo imaš Talking Heads, to je u to vrijeme recimo si kod nas mogao da kupiš ploče, ali nije bila prva. Moja prva ploča Talking Heads je bio dupli album The Name of This Band is Talking Heads. I tu sam provalio kako možeš da sviraš tu vrstu muzike. To je ta ono njujorška CBGB ekipa koja je fantastična. To je nevjerovatno kako se opet u nekom kratkom vremenskom periodu toliko kreativne energije pojavilo na jednom mjestu. I sad onako kako je, imao sam priliku da neki od njih posle vidim uživo naravno godinama kasnije i onda kao potvrdilo se da nismo baš izgubili vrijeme u ludo i danas to sve stoji i zvuči vrlo, vrlo onako sveže i živo. Baš sam spominjao Clash u prošloj emisiji. Bilo je priča o zabrani rock'n'rolla u Iranu. I onda njihova pesma koja je bila posvećena tome, Rock the Cash. Rock the Casbah. Casbah. Da, to je... Ni grenzi izgovorim to, Casbah. Da. I sad, a pazi, ali nevjerovatno sad, kao ja sam ono, toliki fan Clasha da znam sve o tim pesmama. Tu pesmu je, to je hitova koju je napisao Bubnjar, Upper Hedon, i on je napisao u stvari ljubavnu pesmu. I onda kad je donio, onda Stramer, koji je bio glavni tekstopisac, je rekao, ček, ovdje ima kao neka poruka, možda se napravi. I to je bio jedan od velikih hitova njihovih, bio spot, onaj koji je snimljen u pustinji sa onim naftnim bušotinama. Tako da je, eto kao kako je jedna ono, ljubavna pesma dobila i ono političku konotaciju i postala veliki hit. A eto, zanimljivo kako su se ti video spotovi pojavili, bilo je i ona pesma... A, video Kill the Radio Star, da, to su Buggles. Da, Buggles, to je pesma koja je počeo MTV. Da. I to je bio trenutak kad je kao to, simbolično nije ubio radio, nego je samo definitivno tog trenutka muzika dobila sliku. Tako je. Radio je ostao, ali je uz muziku se pojavila slika kao ravnopravno stvar. I onda kao ti kad gledaš spot, slušaš muziku i vidiš sliku, i onda slika obično preuzme primat. Da. Pa teo sam da kažem, u to vrijeme su se pojavili interesantni spotovi, ne znam, imao je Peter Gabriel, Sledgehammer, koji je bio u to vrijeme kao spot avangardan. Ja, s animacijom. Da. Kao šta je ovo sad, ono, odjednom. Onda sam čitao za Billy Idola, isto kad su se pojavili ti njegovi spotovi, kako on je izlazio iz kuće, pošto su ga tad svi prepoznavali. Do tada je on kao, ajde, još i mogu da bude koliko toliko anoniman, da ga vidi po koncertima i to, ali kad se pojavili iz video spotovi, to tad nije imao mira nikad. Neki veliki poznati reditelji su pravili spotove za bendove, to je bilo važno kao da ti neko napravi spot koji je ono, umetnički, ali dobro, to sad, to ti danas onako kada okrećeš ove kanale, pa sad, to je sad strogo tržište, sad imaš tržište za određene vrste i video spotova, pa to ti je ono MTV 80s, kao, znaš, ono, give me back my 80s, kao, da su svi, ono, srećni, optimistični, veruju u neku, u tom periodu su ljudi stvarno verovali u neku pozitivnu budućnost, kao u neki razvoj civilizacije, u neki, neko pomirenje blokova nakon hladnog rata i tako dalje. Onda se to
no, onda se desilo poprilično neprijatno otrežnjenje 90-ih i 2000-ih. A da je to 90-ih, eto, to je čudo. U Evropi i u Americi nisu 90-te bile loše godine. U ne, nisu, nisu. Ono... Bilo je to vreme nekih ono pozitivnih stvari, u svakom smislu, pa i u muzičkom. Ali eto, u Americi recimo je bio granč koji je bio mračan. Da, da. Prilično, ono, mislim, jest, se pojavio i to je taj nagovešta, ali su se vratile gitare. Da, da. Koje su 80-ih malo pri kraju već nestale. Pa čak kažu da, eto, mislim, pričao sam i sa nekim ljudima koji su bili u podcastu, sad više ne mogu ne se setim, pošto ih je bilo toliko, da li Ivan Jevtović baš rekao da su bendovi iz 90-ih bili mnogo jači muzički nego bendovi iz 80-ih. I onda da je bilo čudno kad izađu na scenu, da ih ovi razvale ono, na sceni ono, i da to bude ono... Pa to sad kao vratilo se sviranje, znaš, da, ne ono, ne programiranje ovih, da, kako se zove, sintesajzera, a još, kažem ti, taj neki ono, romantični, eskapistični, ono... Bilo je tu naravno ono gomila bendova koji su super svirali, ali ona generalna slika 80-ih sa onim tapirunzima, izvučenim pramenovima, modom, ono sa naremenicama i to kao... Za neke stvari je bolje što se nisu vratili, znaš. Verujem, tako izgledala moja matura 87. Ono uopšte nije izgledalo lepo, kao slike. Smešno izgledalo, stvarno izgleda kao... Znaš, kao kad sad to već imaš ono referencu, kao, znaš, kako su izgledali 80. Ja sam jedno vreme radio u frizerskom salonu, mislim, nisam ja bio frizer, nego sam prodavao proizvode. I ovaj, onda sam gledao kao da njihovu stranicu poboljšam i kao istorija frizura, pa je bila ona bob frizura 20-ih, pa ne znam, 70-ih, Bo Derek je, Rastafarijanci su bili ovaj, u tada u modi, a onda taj minival je bio čuveni, pa share, pa mislim, tako da... A šta sam teo da kažem, vezano za radio, da, nije izumro radio, nije izumrola ni televizija, nije izumro ni, neće izumreti ni knjige, čini mi se, iako postoji sada i, da kažemo, ta digitalna izdanja i Kindle i sve. Dobro, ali to je sad samo pitanje ono kao koji je medij, ono, da li je da, papir da, da. Ili ekran, ali ovaj, mislim, nisu, naravno, i to kao, ja mislim da je to bila pogrešna ideja, kao to je bilo neka, prosto mi danas imamo medije koji, ali se menjaju, utiču. Mislim, ono što je se desilo, recimo, televizija uticala na radio, drugačije su ono, prosto formati su se menjali. Onda kad se pojavio internet, nije televizija nestala, ali je internet, recimo, uticao i na radio, i na televiziju, i na knjige. Recimo, mi smo na radio dobili mogućnost da nas ljudi prvo slušaju preko interneta, što je fenomenalno, više ne zavisiš od... Opet kao 92-ka, šuštanje signala, ometanje, ne znam, na drugo se mnogo manje novca možeš pokreneš web, radio. Postoje, tehnologija je postala pristupačnija i ovaj, to isto naravno onda uticalo i na način komunikacije. Sad nama je internet način na koji u sekundi dobijamo feedback od slušalaca. Znači nekad su ljudi pisali ono, sjećam se tamo kad smo, to vidiš na RTS-u, kad smo emitovali tamo program i radili, to su bile kao dopisnice kojima se ti obraćao televiziji. To su one žute karte poštanske na kojima ti napišeš kao glasam za Cuneta i onda pošalješ i ovi tamo kao broje ko za Cuneta, ko za Tozovca. I to, znači, 7 dana je ono respond time. sad je to sve u sekundi, pa još i dobijem fotografiju, ono kao... Tako da mislim, uticalo je i unapredilo je, ali nije ukinulo jedno drugo. Baš sam rekao baki, pričao sam pre neki dan sa njom, ona je jedna od tih osoba koja je starija, ne veruje ono, televiziji i to sve što govore. I pitao sam je, jesi verovala nekada da će biti kao mogućnost da slušaš pesmu koju god hoćeš, ono, da ukucaš i da ona kaže, ne, nikad nisam mogla da ne zamislim da će se to desiti. Ono, mislim, ranije ono, jukeboksovi, ne znam, i mislim, kad su se oni pojavili, možda 60-ih, 50-ih, tako. 60-ih. Možda kod nas i kasnije, ne znam. Ali uglavnom, to je, nevjerovatno koliko je, ja sam negdje gledao, vajde, dok sam i studirao, koliko se tehnologija razvila. Vajde je bio progres nešto 10 puta 70-ih do 70-ih, pa onda 100 puta, pa onda 1000, pa ne znam sad više koliko puta se ono, nevjerovatno koliko se razvila za kratko vreme, mislim, i uopšte ne mogu da naslutim šta će biti u narednom periodu, koliko će se još razvijati i tako to. Da li će ovladati čovečanstvom, mislim, već je maltene i ovladala. Ali mislim da ona sama po sebi nije ni dobra ni loša, kao što nije ni religija ni dobra ni loša, nego je ono, čovekova zloupotreba. Sad pričaš o televiziji ili generalno? Generalno o tehnologiji govorim. Tehnologiji, da. Pa jest, ja sad, ovih dana je to ponovo, recimo, aktualno sa veštačkom inteligencijom. Znaš, sad, ljudi opet imaju neki strah od te vrste sad nove tehnologije. Ali sad, to je isto tako...
isto je već viđeno. Dakle, svaki tehnološki izum je kod ljudi izazivao neku vrstu straha i nepoverenja. I kada je recimo, su se ljudi i trudili da čoveka objasne nekom metaforom iz tehnologije. Pa je onda recimo Freudov, ono, struktura ličnosti Freudova, ono, id ego, super ego, neki kažu ono, paradigma za to je parna mašina. Taj pritisnuta para, to je neki id u nama, onda imaš neke ventile, onda imaš neku kontrolu tog sistema i to dosta liči na naš opis ono, naše psihe kao freudovske. Onda nakon toga kad su se pojavili mašine sa unutrašnjim sagorevanjem, pa pogotovo računske mašine, onda su i u psihologiji, u kognitivnim naukama čoveka prikazivali kao tu crnu kutiju koju dolazi stimulus s jedne strane, reakcija s druge strane i to je taj model dosta popularan. Pa smo nekako pokušali da objasnimo kroz tu računarsku strukturu naše pamćenje, mišljenje, rasuđivanje, izbore i tako dalje, opažanje. A sad smo stigli do te kao tačke kada je veštačka inteligencija. To sad je čovjek se malo uplašio opet da ne gubi tu svoju ingerenciju. Ono, sad neko uzima... Imali smo i ranije mašine koje računaju, pamte i to računaju. Ali sad kao, da li te mašine jednog trenutka... Će same za sebe da funkcionišu. Da li će imati samosvest? Da li će biti svesni sebe? To je ta razlika oko koje se pravi ono sad pitanje. Ali znaš, tako su nas, ja u moje vreme, užasno glup izraz, ne volim ga. Nego kada su se pojavili digitroni, onda nam u školi nisu dali da koristimo digitroni, zato što niko neće znati matematiku jer koristi digitron. To je naravno glupost. Znači, matematika je ono razumevanje nekog procesa logičkog, a ne sabiranje i oduzimanje, isključivo samo to. E, isto tako, znam, kad smo radili na fakultetu istraživanja psihološka, umjesto kompjutera gde su se obrađivale informacije, mi smo imali velike čaršafe, tabele u koje si upisivao odgovore, pa smo pravili, znači, na troje ili četvoro ljudi je moralo da se bavi tom matematikom da bi dobili, ali suština istraživanja nije to, nego je kao kako si ti zamislio i šta ćeš da pitaš i šta ćeš da radiš sa tim podacima i kako ćeš da ih tumačiš. A ovo je samo alatka. Tako je. I tako matematika da... može biti način razmišljanja, to mi je više puta majke. Znači, nije se promenila ta paradigma. Dakle, mi razmišljamo o svetu oko sebe slično, ali samo imamo neke... Tehnologija u stvari je i produžetak čovekovih čula, udova, ona samo amplifikuje neku našu sposobnost, ali ne menja je. Da, mislim, to je suština. Pa htio sam da kažem to za matematiku, pošto moja majka je završila PMF i predavala je matematiku 90-ih, ono najgore vreme, i to je bio haos. I onda je ona njima davala neke igrice i zanimljivo koliko su se deca zanimala kad im daš nešto ono drugačije, jer tad su bili, mislim, znamo kako je bila omladina, mislim, da ne vređam sad, ali 90-ih je bilo baš nezgodno vreme. I... Da su gubili nastave, da tako kažem. Da. Ajde, tako da kažem. I delove života, da. I ona je uspela njih da ipak zanima sa tim nekim, zanimljivim stvarima. Ona je organizovala razne kvizove, pa ne znam, mislim, bilo je tu svašta, ono, neki davala im da reše neki problem, pa se onda oni stvarno unesu to, udube se. Da, znači, da, kad da. Se nešto na zanimljiv način, ja to uvek govorim. Jer neko meni kaže kao, gde ćeš kao kulturu u Srbiji, umetnost u Srbiji, rekao, pa dobro, čekaj, ako se nešto na zanimljiv način prikaže, može svima da bude zanimljivo. Ne vidim zašto bi ono to bilo, ne znam, ovi reality programi su u velikoj meri isprazni, ono, ništa se, samo prazan hod neki, ono, nema ništa. A zašto ne bi bilo nešto što može da bude nabijeno u sat i po, zanimljivo svima, mislim. A znaš kako, mi sad kad govorimo o kulturi, isto postoji jedna, ono, tu predrasuda kao da to, da je to nešto što ljude ne zanima, da je to nešto marginalno, da... Ja mislim da nije tako. Da. Evo, pokušaj da kupiš kartu u Beogradu za pozorište. Nemaj. Znači, sad, na kraju marta, posljednja dva dana, bit će potpuno rasprodate sve predstave u Beogradu za april. Tako je. I to znači da postoji interes. Ako hoćeš da pogledaš ono, ne znam, ono, sezona filharmonije karte, one za sezonske, se rasprodaju se ono koncert, ne znam, Bruce Springsteena, ono, za 10 minuta online. Znači, ja mislim da kad dođe Ljosa u Beograd, imaš red, ono, ne znam, 200 metara ljudi čekaju da im potpiše knjigu. Na sajmu knjiga dođe 100.000 ljudi ili više.
Znači, nije da ne zanima. Ono što, e, to su sad ovo što smo pričali o medijima. Ono što je utisak, e sad, ja mislim neslučajan, je da je kultura marginalna. Ona zapravo to nije. Ali nje, ogromna je razlika između interesa, broja ljudi koji tamo ono odlaze, koji pokazuju nešto ih tu zanima i toga šta, svega toga ti vidiš u medijima. Zato što ćeš ti da saznaš, ne znam, gomilu stvari sa estrade ili, ne znam, iz nekih drugih oblasti, iz politike i iz drugih stvari, ali nećeš to, mislim da je kultura sistematski skrajnuta zato što odavno, kroz rad u kulturi, kroz umetničko stvaranje, ja mislim i duboko verujem u to, da je to najbolji, najzdraviji i najkreativniji način opisa stanja u jednom društvu, kako hoćeš da kažeš, i kritičkog mišljenja. Dakle, može da ti se pojavi neki političar koji će sad na dnevniku sat vremena da priča o tome kakav je, kakvo je sad stanje, šta ne valja, šta da se popravi. Ako neko snimi film na tu temu i prikaže život jedne porodice danas u Srbiji u 2 sata, to je za mene mnogo jača poruka od nekog političara za kog ti ono pitaš, čekaj, što to ovaj priča, je li on ima neki interes da on sad dođe na vlast ili ne znam šta, i da li će onda stvarno nešto da se promeni ili će samo se promene kao ljudi, ali sistem neće. E, mislim da kroz kulturu, ako pročitaš knjigu, pogledaš film, vidiš predstavu, to je, i toga je svaka vlast svesna. Ona vlast koja je pametnija i ima nameru da bude dugovečnija, ne ide ono rogovima na kulturu, nego pokuša da je nekako pauperizuje, umekša parama na jednostavniji način. I evo, to je odličan primjer druga Tita. Dakle, drug Tito je, mislim, mi sad ono, pričamo o disidentima iz Titovog doba. Disidenti iz Titovog doba su radili na televiziji, dobili stanove, imali jedan prilično, imali mogućnost da snimaju, osim par izuzetaka. Stvarno, kad je direktno bio Tito, ono, kao tema, mislim da nismo ni sad daleko od toga, da ćeš ti sad se to zove, ne zove se više kultura, nego kreativna industrija. Znači, izgubila je i taj kao, ja mrzim taj izraz, kreativna industrija je, jer onda se na više nivoa vrlo onako, kad kažeš kreativna industrija, znači to je nešto što treba da zarađuje pare, da bude komercijalno, kupuje se i prodaje se, stvara se sa namerom neke proizvodnje, a nekako mi uz neku, to je kod da kažeš proizvodnja dece. Mislim, kao da je borba protiv bele kuge proizvodnja dece. Tako da, mislim, kad staviš umjesto kultura kreativna industrija, e, onda tu dobijaš ono odrešene ruke. I to nije samo u Srbiji, to je globalan fenomen. Sad, mi ćemo dobijemo nešto čime ćemo moći da trgujemo, nešto što ima neku materijalnu vrednost. Tako da, ne kažem da umetnici treba budu ono gladni, da umru od gladi pa posle smrti postanu poznati, nego samo da kažem da se time diskredituje čin stvaranja nekog umetničkog, a što je neka potreba u čoveku, a ne ideja, idem ja sad da... Mislim, bilo i toga, naravno, imaš i Warhola i druge primere, ali kreativna industrija, umjesto kultura, to je to. I mislim da kulture ima, ali je držimo tu nekako sa strane i ne damo baš nekako previše. Jer to je isto ko sa obrazovanjem. Kao nije na ceni obrazovanje, pa ako nije na ceni, što onda ovi kupuju doktorske diplome? Pa da, logično pitanje. Mislim, što bolje da kupiš, onda bolje kupi auto. Kupi sliku, ili kupi kuću. Još jednu, ili ne znam šta. Ali ne, jako je važno. Jako je važno čovjeku koji ima 26 stanova da ima i doktorsku diplomu. Pritom je ono, mislim, on čovjek koji verovatno tu, taj doktorski rad i mogao da napiše, govorim sad o ministru financija, ali ga je mrzilo. I to je ono, znači, to sam kao mogu. Tako da, mislim, mediji svjesno neke oblasti našeg društva marginalizuju, a nije tako. Da. Kad izumre neka civilizacija, ono što ostane zove se kulturno nasljeđe, na iskupine koje se nađu. Da, to nam dokazuje da je u stvari kultura možda i najvažnija. Ono, ono što nas nekako određuje. Da. I teo sam da kažem, apropo toga, evo recimo sad, baš to mi je bilo smešno, pričali smo o kockarnicama. Ja sam vidio da je kockarnica sponsor jednog
ovaj pozorišta, ne kažem kog, ono, mislim, jednog jačih pozorišta i to mi je bilo neverovatno. Onda i u zdravstvu se pojavilo kao da su sponzori i za zdravlje, mislim, deto. Pa onda sam vidio u TV emisiji kod jednog voditelja koji promoviše polusvet, nema veze na kojoj televiziji, ništa, da mu je sponzor i kladionica i kao lečenje od zavisnosti. Jedno za drugim ide. Ja rekao, jao, šta je ovo, rekao, jel ovo... To ti je na Pinku, ma da, znam, tačno čemu pričaš, to sam onog pisao mnogo puta, ali kao, da. Znaš, to je, znaš, ovaj, to je, pazi, to samo, znaš, kad kažeš igre na sreću, onda to meni to zastrašujuće zvuči, zato što ako to postane zamena za kulturu i to postane neka paradigma, to onda znači da kao, zamišljam neku... Srbiju u budućnosti u kojoj će sve da bude kao zasnovano ne na tvom radu, ne na tvoje pameti, nego na sreći. Onda ono kao u onim filmovima iz budućnosti, ono distopija neka u kojoj ćemo, eto, ako si izvučen i ako si pogodio broj, živećeš, ne znam, to kao malo bolje, ako nisi, onda si gubitnik. I to, cela ideja u kojoj ljude deliš na gubitnike i dobitnike, je to ideja kladionice i to jeste ideja tranzicionog društva. Neko se snašao, neko nije. Ima jedan super, kao, sad da ne ispadnemo ono psiholog koji priče, slobodno me prekini, ali ima jedno, psihološki eksperimenti su često izvor raznih ono boleština, između ostalog i tih reality programa, to su sve eksperimenti socijalne psihologije. Ali ima jedan fenomenalan eksperiment, opisao ga je ovaj Piket, Toma Piket, onom Kapital 21. veka. Ta eksperiment se zove eksperiment Monopol. Znači sad kao nas nekoliko igra Monopol. I dogovorimo se na početku da recimo ti dobiješ mogućnost duplog bacanja kockice u odnosu na sve nas ostale. I ti kao imaš pravo da bacaš duplo. I dogovorimo se da ti, ako staneš ono na zatvor, ne moraš da stojiš tu sljedećih par bacanja. Za tebe neka pravila promenimo. I igramo. I sad ljudi su pratili kako izgleda ta partija Monopola kad imaš jednog to kao privilegovanog igrača. I ljudi igraju i znaš što se desi? Kao desi se, snimaju tog koji dobija. Jer dobija zato što ima prednost. On počinje da se ponaša bahato. Počinje da zeza drugi igrač. Ako tu stoji piće ili pereci, on upadljivo češće uzima pereci, zeza se kao paceri ovo, ono. Znači, on počinje da zeza ove okolo. Dobije na kraju, što u 99 treba budeš kreten da izgubiš ako dobiješ tu vrstu privilegije, to, ako si Donald Trump, recimo. Ne. I ti pobediš i onda su kao, idemo na razgovor. I kao, šta mislite, šta je dovelo do toga da vi pobedite? Taj koji je dobio, u 90% slučajeva ljudi kažu pa dobio sam zato što sam imao sreće, zato što sam dobro igrao, dobro sam planirao. Niko ne želi da kaže pa pobedio sam zato što, brate, nije u redu, ono, zabacao sam duplo i imao sam drugačije pravila. Nego počinju da veruju da su bolji od ostalih. Da. I to ti jako liči na tranziciono društvo. I još gore od svega, počinju da ubeđuju ostale da su bolji od njih. I nekad neki ljudi to i prihvate. Ovi koji nisu imali tu privilegiju. I to ti je ono eksperimentalna potvrda onoga što se nama sada dešava. To da ljudi neki koji su imali privilegiju da, ne znam, na različite načine koriste zbog političkog ili drugog ili kriminala ili bilo kog druge prečice koje su imali, sada postanu elita. Nas ubeđuju da se nismo dobro snašli, da moramo više da radimo, da se nismo dovoljno trudili, da ne cenimo dovoljno sebe. Evo, to ti je sad primjer ovaj Macron, to mi je potpuno fascinantno. Sad spremam to za sledeću za emisiju. Ovaj. Imaš scenu sad kao u Francuskoj, Macron sprovodi neke jezive reforme, ukida ljudima prava, ono, koja su stečena ono, radničkom borbom decenijama. I pojavi se na televiziji, na državnoj, intervjuše ga par novinara, novinarka i novinar. I on priča o tome kako treba ljudi da shvati da je situacija teška, nema se. I ovo i ono, i on priča, vidiš u jednom trenutku neko ko je vispren,
mu kaže da on je u onom delu, inače on ti je ono maneken najbogatijeg dela Francuske. Tako je. I snime da on ima sat koji vredi 80.000 evra dok to priča. I on priča i ovako gurne ruke dole ispod i vidiš sledeći, nema sata. Neko mu je rekao kao nema, nije u redu, znaš. Da, da. To je, to ti je, ali vidiš, onda imaš recimo izbore, izađe Milo sa suprugom i ono, kao i glasaju i govore o tome, treba Crna Gora, predsjednika, treba ovo, treba ono, i onda vidiš, mislim, da kažem, sad ne ulazeći u to o političkim programu, i onda vidiš da u ovom teškom trenutku Milo kaže da on njegova plata je 2000 evra, žena zarađuje 900 evra, ona ima Cartier ogrlicu koja vredi 30.000 evra, pa do, ili, ne, lažem, 16.000 evra bila neka procena, okej, štedili ljudi pa kupili, znaš. Ali kao, nije dobra poruka biračima, znaš. Da, da. To je ovaj eskapirao, tako da ja sam pomislio da je ona mogla ono da se sakrije iza onog paravana do glasa, samo da je skloni u džep, barem dok prođu izbori, pa nek nosi ono posle. Pa to isto je bila priča za Maradonu kad je išao u Vatikan, pa je video one svodove i sve zlatne, pa je rekao, papa žalio se kao, eto, nema, deca su gladna, vamo tom, kažu, dobro prijatelju, prodaj ovo zlato, mislim, i, znaš, neće biti deca gladna, mislim. Jeste. A što se tiče uspeha, isto sam to teo kažem, uopšte ljudi ne ulaze više, ne udubljuju se, nego kao u svakom čast uspeo, ali kako, način na koji je uspeo, što je isto kao što je važan način kako se nešto kaže. Isto je tako važno da se ulazi u te detalje. Ljudi kao da više, ono, samo eto, prihvataju to, uspeo je i kao nije ni bitno na koji način uspeo. Snašao se. Snašao se, da. E sad bi možda neke malo vedrije teme. Da, samo. Ovaj, pričali smo eto o muzici, a što se tiče filmova, koji su tvoji neki izbori? Jel gledaš filmove, serije? Dobro, pa naravno. Da. Naravno, to je sad kao, ovaj, pa ja mislim, znaš, to je sad kao kad se nađu ljudi pa kao, e, šta ima novo od serije, šta ima novo od filmova? Ja se trudim da pratim šta se tu novo dešava, kao pa da vidim, ovaj, da ne ostaneš nekako zakovan za neke filmove. Mlađi sin je sad upisao na Fakultetu dramskih umetnosti to, ono, dizajn zvuka. I sad na prvom času iz predmeta istorija filma je dobio spisak ono filmova koji treba da pogledaju. I onda smo odmah supruga i ja gledali, jel smo kao, koliko smo filmova gledali, kao da, šta smo propustili. Tako da ono ima svaku, najviše volim kad imamo ono movie night, ono kući pa kao može da se bira film. I sad, ne znam, ono, izvučeš neki biser koji si zaboravio, ne znam to, sad jer smo recimo gledali Kobayashijevo Harakiri, to je jedan ono remek delo japanskog filma, crno-belog, to onako možda ljudi su zaboravili, možda jedan u kinoteci, možda ga vidiš. Ili ne znam, film Samuraj sa Alan Delonom, koji je ono isto kao iz tog francuskog talasa, jedan biser. Super su mi ovi filmovi koji su se pojavili prošle godine i naši, ovaj. Gledao sam recimo, pa sam gledao sad ovaj kad smo dolazili u ovaj kraj, poznat mi je kraj kao da sam ga vidio u ovom filmu Usekovanje koji sam gledao nedavno. Zanimljivi su mi filmovi te mlađe generacije, to je sad nova slika sveta. Da. Ali i drago mi je da se i u filmovima poslednjih par godina da je postalo i nije retko i da su jako popularne serije i filmovi koji upravo govore o ovome o čemu smo malo pre razgovarali, a to je nekoj nejednakosti. To ti je recimo Beli Lotos, to je film ove Trouga od Tuge, to su filmovi koji imaju u sebi tu kao neku potpuno opet sad osvešćenost socijalno. To mi takođe možda uliva nadu. Ne znam, sad ovo sad govorim više kao na osnovu neke intuicije pre nego na osnovu činjenica. Ali činjenica je da mlađi ljudi u velikoj meri sada su svesni, ne znam, tema kao što su ekologija, kao što su položaj žena, marginalni grupa i da je to sad ponovo nešto o čemu se i razgovara i pojavljuje se kao tema na društvenim mrežama. U izvesnoj meri je to malo i moda. Da. I super je seksi da neka pevačica, ne znam, promoviše i ima svoju fondaciju. Ali nema veze. Mislim, kao kažem, ako se zalažeš za prave stvari, to je onda u redu. I sad o motivima teško mogu da prosudim ovako na daljinu. Ali čini mi se da se ponovo pojavljuje svest o tome da svet ide dođavola, da i ja primećujem jednu, ali stvarno iskrenu zabrinutost mlade generacije za budućnost. I to je naročito sad bilo vidljivo u doba korone,
kada smo ono globalno osetili šta znači globalna kriza i ponovno sad sa ratom u Ukrajini smo svi osetili kako je neizvesna ta budućnost i ne samo u ekonomskom smislu, nego kuda ide ovaj svet. Imaš migracije, ono, migrante iz Afrike, iz Azije, ljudi koji na čitavom kontinenti kojima loše ljudi žive, ta razlika Evrope i te zlatne milijarde koje mi pripadamo, a vrlo često toga nismo ni svesni, ovaj, da to nešto nije u redu. I da nešto ako se ne popravi, onda smo svi dođevala, jer to uključuje i ekološke probleme i sve druge. Tako da, kao da se svet, neću reći doziva pameti, nego da mladi ljudi postaju svesni toga. To mi nekako uliva nadu, jer ovaj, mislim da je ono, možda još jedna generacija prošla i nije uspela da popravi neke stvari. I onda se uvek pitaš kakav svet ostavljamo svoje deci. Pa i deluje mi da oni dosta ličnije to pitanje ekologije ovaj, shvataju, zato što možda je starijim generacijama to delovalo daleko, kao dajde, tamo se otapa neki led, ne znam šta, ali evo sad ovde, znači, kao najzagađeniji vazduh, odmah vidim ono kao kako reaguju ta, da kažem, mlađi. Yes. Tako da, ovaj, dosta ličnije to ovaj, shvataju. A što se tiče, sad, pošto smo pričali o filmovima i serijama, i da li si možda gledao ovu seriju Black Mirror? Da. To je jedna isto priča o budućnosti, o medijima i inspirisan. Black Mirror jeste. Vidiš, to je takođe jedan izraz koji je došao iz psihologije, iz kognitivne psihologije. Black Mirror je kao isto bila jedna ono kao univerzalni izraz za svaki ono, za kulturu ekrana. Ili nekad bi se to reklo ono, to kultura prozora ili zida. I onda taj pogled je u stvari pogled na taj ekran. Je ovaj ono što je i to postaje naša realnost koja je ravnopravna sa ovom realnošću u kojoj živimo. Dakle, ja se sećam jednog perioda kada se govorilo kao postoji neka realnost kao fizička u kojoj živimo i ta medijska realnost koja je konstruisana. I sad kao mi smo tu gledali kakve su veze između te dve realnosti. Danas je digitalna realnost apsolutno ravnopravna i ona je inkorporisana u naš svakodnevni život, počevo činjenice da smo kultura tog crnog ekrana. I to sad više nisu neke dve, naša generacija još uvek imala dva moda rada, kao sad idem, ono, radim na računaru, pogledam na mobilni telefon, pa se onda kao vratim u realnost. Mislim da sad to više ne postoji, da je to sve jedna celina i zato je potrebno ono što... To mi je, recimo, bilo zanimljivo u tim projektima sam učestvovao o digitalnoj pismenosti i medijskoj pismenosti. Znači, danas je digitalna i medijska pismenost jednako važna kao i ova koju naučiš da čitaš i da pišeš. I bez nje ljudi neće moći da se snađu u realnosti. Sad to malo nekad kod nas dobija komične razmere. Mi imamo e-upravu, e-sanduče, samo nemamo negde e-kanalizaciju, znaš to, ili e-vodovod, to je. Ali da sam da kažem isto da postoji, evo, to smo videli u seriji, meni je najstrašnija ono ideja o tome da se čuva svest na hard disku kao ovaj, ljudska, mislim, deluje strašno ovako, ono, kao zamisla. Pa da, ali to imaš ono još u onom Andersonom filmu, Do kraja sveta. Da. Gde je kao ta cijela ideja bila u začetku, jer to je sad opet kao nastalo u vreme kada je recimo u psihologiju, u proučavanje procesa mišljenja, pamćenja, uključena bila ona magnetna rezonanca, gde smo mogli da vidimo kako funkcioniše mozak, odnosno gde se nalaze koji centri. I onda, inspirisan tim istraživanjima, čovjek je napravio film gde je kao samo... u nekoj, sad je to već sadašnjost, da ti danas možeš recimo da popraviš nekom sluh pomoću implanta koji je ovaj digitalan. Tako da ta realnost je stigla, da. Ali to je dobar primjer upotrebe, da kažem. Recimo medicina koliko je napredovala, isto ja kažem, znači ne kritikujem onu tehnologiju ukupno, znači ima tu stvarno neke stvari koje su napredovale i za dobrobit čovečanstva, ali i, mislim, apropo ovoga, i pre Wendersa je bila Zona sumraka još 60-ih, no. To je, mislim... Da, teo sam se vratiti na ovu priču što se tiče zalaganja prava žena, ne znam, prava muškaraca, sad lupam. Ali, hoću da kažem, recimo, meni se dešavalo na stranici, ja stavim biografiju
Steve McQueen-a, da je on izjavio za svoju majku, deo iz njegove biografije, da je izjavio za svoju majku da je bila kurva, jer ga ostavila kad je imao, ne znam, 5-6 godina i bila je prostitutka i ne znam šta. I onda mi neka žena se javi i kaže, u vašim kao tekstovima s vremena na vreme kao provejava kao mizoginistički stav. Mm-hmm. Rekao, aha, tu smo. I doću joj, kažem, ide se u neku kraju. Dobro, ako tvoja namera nije bila da, da, ovaj, reći žene, to pitanje konteksta u digitalnim medijima danas je jako važno. I ono, znači, ti sad stvarno možeš, ako stvarno tvoja, pretpostavljam da nije bila namera da vređa žene, nego to da govoriš o Steve McQueenu, ne znam šta je bila namera, ali ideja je da... Pa bila je namera da se osvrnem na život Steve McQueena, jer je bila godišnjica njegovog rođenja. I sam onda sam stavio tekst o Steve McQueenu da bi ljudi shvatili odakle je on došao uopšte, pošto je on postao filmska zvezda, bio je, ja sam napisao, žena je rekla kao vi ste trebali, ja rekao šta treba da menjam biografiju, to sam mi napisao, ona kaže ne, vi trebate da se kao napravite kritički osvrt na to, ja rekao, jer sam ja napisao u tekstu, ja sam i ono citirao. Bio je propalica, bio je nasilnik i bio je ne znam šta za Steve McQueena. Ko bi rekao da je kralj, kako su ga zvali, ono, da je bio cooler i tako to. Ko bi rekao da je bio propalica, gubitnik i ne znam šta. Ono. Je rekao, je to dovoljno? Mislim, šta treba vređan čoveka sad ono, kroz čitav tekst? Mislim, ne razumijem. To je ono što smo pričali. Ja, kao, da, bahat, kao, ono, kao, digitalni da... mediji imaju to. Kao, imaš mogućnost ono kao, ok, ako abstrahuješ ono da ljudi vole da ono, hejtuju zbog hejta. Ovaj, ali s druge strane, to je recimo dobar korektivni faktor. Ja kad se desi da imaš neki neki komentar, onda sam, u stvari, pitam se da li sam dovoljno jasno rekao to što sam hteo da kažem. To mi je znak da se ja možda nisam dobro izrazio. Tako. I ako je potrebno da neku stvar preformulišeš, to je ono kao, ne da bi rekao, da bi promenio mišljenje, nego da bih rekao na način da bi ljudima bilo jasno šta sam hteo da kažem. To je neka vežba uma koju sam ono vežba 20 godina, više od 20 godina u vremenu, kad imaš ograničen prostor i sad treba da se baviš recimo nekim fenomenom, uglavnom iz medija. I sad neki ljudi kao pomisle da, znaš, ako te neko pogrešno shvatio, dobro, možda jedno, ali ako imaš više ljudi koji te nisu dobro razumeli, onda je problem u tebi, nisi dobro izrazio. I sad kao, ako nemaš problem s tim da sebi kažeš, je, ovo možda sam mogao bolje da napišem, da ljudi razumiju šta sam hteo da kažem, onda to sve ima smisla, znaš. Ali meni je ovo bio dobar primjer zato što samo si jedna žena. Dobro, sad, ali postoji naravno i ono da. Kao, znaš, ti, mi smo pravili eksperimente, možda imaš ljude koji će da ti stavljaju negativni komentar šta god stavljaju. Da. Prosto neki ljudi u tome vide svoji, ono... Meni se dešavalo to s vremena na vreme, baš sam se zapitao da li je nešto problem u mojim tekstovima i gledao sam ono... Ja se zapitam da li nešto drugačije mogu da kažem. Sad, i uvek je naravno, to je konstantna opasnost kad recimo pišeš o televiziji. Da. I sad, ne znam, pojavi se neka serija, ja nešto napišem o njoj, i sad onaj kažu ljudi, pa nije to ta, ili kao previše si ispljivo, ili kao, ili si previše nahvalio i tako dalje. Kada pišeš o nečemu, ono, ajde kao, bar to me naučila, ono, kao su me naučile studije psihologije, kao, ne pišem te tekstove ili nije bila ideja da budu kao, sviđa mi se, ne sviđa mi se. Možda bude glupa serija, ima lep glumac ili glumica, pa gledaš ono kao super ti je da vidiš njega ili nju. Ovaj, dakle, ako nije kategorija sviđa mi se ili ne sviđa mi se, praviš tekst o nečemu, onda pišeš na način da vidiš šta je to što ti se dopada, šta ne, šta je u nekom odnosu sa nekim trendovima u svetu, šta nije, šta je deluje arhaično. I mislim da tu ono nema crno-bele stvari. Ako bismo pisali tekstove na sviđa mi se ili ne sviđa mi se, onda bi kao došao do nekog jako uskog, ono, to je problem današnje komunikacije, to je komunikacija like, dislike. Znaš, ako smo mi našu komunikaciju podredili toj binarnoj šemi, svet je mnogo složeniji i lepši od ono, like, dislike. Yes, ono, i u nečemu što ti se dopada, možda ćeš ima nešto što ti nije okej, okay, što bi mogao da promeniš ili što ti se manje ili više sviđa. I ja kažem ovaj, da je, znaš, kao tužno je da smo naše socijalne odnose sveli, zahvaljujući društvenim mrežama, na te neke binarne
leksikone. Da, da. I ja internet kada se pojavio nisam zamišljao, to je još jedna iluzija moje generacije, u susretu sa internetom. Ja sam internet u trenutku njegovog nastanka i svih mreža, komunikacije, vidio kao jedan ogroman prostor slobode. I vremenom, za ovih, ne znam, 20-ak i više godina, taj prostor slobode je vrlo perfidno počeo da se sužava. Dakle. Ili da te ograniče brojem fontova, ili da te ograniče slikom, ili da ti, recimo, kada smo pravili sajtove, recimo MySpace je izgledao potpuno tako što si ti mogao da napraviš sajt prema svoj želji. I kakav ti je font, i gde ti je klik, gde ti je, ne, zašto mora krajnje da... I s vremenom smo počeli da to sve više i više ono formalizujemo i na kraju dolaziš do, za mene ta najporažavajuća, ono, na kraju dolaziš do Facebook stranice koja ima tvoju sliku, ima tri podatka o tebi, eventualno to kao, ili ne mora ni toliko, i to je kao kad smo bili mali, pa kao ono, imaš simpatiju, da ili ne. I sad kao, ceo svijet međusobnih odnosa, ljudskih, ono, prijateljstva, ljubavi, ne znam, svega, a pa i mržnje. Svi kao sve, ono, like, dislike, ili, ne znam, ono, odgovore u nekom formalizovanom obliku. Kao da jedni drugima šaljemo, znaš, one tipske poruke iz telefona na sastanku, sam zovem te za 5 minuta. Ja nisam zamišljio internet da će ići u tom pravcu. Nego da će biti ona sloboda, a na sve načine se je sad na internetu i ta tvoja iluzija izbora ogromnog, ovaj, jeste da ti kada ukucaš nešto u pretraživač, nećeš dobiti ono što je najvažnije ili najbolje nego ono što je plaćeno i tako da. I mi smo dakle i na internetu izgubili tu slobodu. I to je ono što će biti borba. Mi ćemo imati u stvari uskoro, mislim, ne imat ćemo, nego imamo borbu za tu neku slobodnu komunikaciju koja nije formatirana i u digitalnom prostoru, isto kao i na televiziji, isto kao i u svakodnevnom životu. Pa teo sam isto da kažem, da, recimo to je ograničeno i što se tiče pisanja tih statusa, to što smo sad i rekli. I ja sam par puta htio da napišem neki kritički osvrt i sad razmišljam se, pa ne, bolje bi to zvučalo kad bi rekao ovako uživo u podcastu nego kad bi sad napisao u tekstu. Jer ne mogu sve da kažem što i onda će ovi kao što nisi ovo, što nisi kao, nego moram sažeto da stavim i onda ću izostaviti neki važan deo i onda može neko pogrešno da shvati. Eto, i vidiš, a onda vidiš da postoje ljudi da. Koji su takve stvari umeli da kažu u poezijom, romanom ili tako. Slikom. I to pre 500 godina, pre 1000 godina i da i dan danas razumeš tako, šta su tako, želi da kažu. Tako da ja se samo nadam da će komunikacija recimo na Twitteru da pređe na poeziju, zato što je to ona sa ličnim pečatom i sa kao metaforama i slikama i da nema jedno značenje, zašto bi imalo samo jedno značenje. Ajde sad da pričamo malo i o tvojoj karijeri. Ne, neću, jer stalno odlažem razgovor o tome. Da, da. Možemo i pre tvoje karijere još... Slobodno, ajde, ono, šta ti zanima. Htio sam o još jednom fenomenu da pričam, a to je hipohondrija, koja je bila sada, ajde, ja... Pa nemam taj detalj u biografiji. Htio sam da kažem, pa dobro, svako u jednom momentu tokom života ima taj period kada, ono, što se kaže, sindrom uobraženog bolesnika, znači. Ali, da li je gore biti čovjek koji neće da ode kod doktora jer se plaši možda dijagnoze ili ne znam čega, ili čovjek koji ide odmah kod doktora, ili čovjek koji možda ide za sve kod doktora. Mislim, ne znam šta je gore od te tri stvari, bukvalno. Pazi, nema pravila, ali s druge strane, ono što se desilo sa medicinom, to je, ono što smo rekli, se desilo s drugim stvarima, ona je komercijalizowana i onda je danas biznis. Tako je. Dakle, da ti sad, oni ljudi... Ja sam se dosta bavio tom temom i psiholozi se kođe bavio tom temom. Otkud sad to nepoverenje u nauku, u medicinu, kako to ljudi sumnjaju u vakcinu. I sad, naravno da je to imalo za rezultat mnoge izgubljene živote. Neki ljudi su propustili da se leče od vrlo ozbiljnih bolesti, smatrajući da će time da uđu u neku međunarodnu zaveru, da se... Ne znam, ono, ne treba da primaš neke lekove zato što ćeš da bogatiš, ne znam, Bill Gatesa ili koga ga već ili vakcinu. Nisu ti ljudi glupi i nisu oni, kažem,
nije nerazumljivo. Pokušam, ja sam psiholog, pokušam da razumem ljude. Njihovo nepoverenje ima realnu osnovu. Lekari će ti prepisati određeni lek zbog toga što neki lekari će ti prepisati neki lek zato što su zato dobili pare. Neko će da te leči, iako bi možda, recimo, ti danas kad se nazebeš i prehladiš, imaš temperaturu, ono što možda se desi, pokupiš negde, neki virus ili šta god. Danas imaš reklamu na televiziji koja ti nudi lek koji ćeš ti da popiješ, koji će da ukloni tvoje simptome prehlade i ti možeš sutra na posao. Ono što je potrebno jeste, ma dobro to, kao i ranije su ljudi oboljavali i to nije neka ozbiljna bolest, ali ti lepo onda ne ideš na posao 2-3 dana, odležiš, malo gledaš televiziju, pojedeš supicu, maziš se sa dragim osobama ili s kucom, šta god, i prođe ti. Ali ti nisi 3 dana bio na poslu i to košta. I sad naše društvo danas pronalazi način da tebe održi u stanju radnom, da bi ti mogao da šljakaš sutra. Da. A ne brinu o tvom zdravlju. Za tvoje zdravlje je najvažnije da ti odležiš. Tako je. I to ti, ako je tako sa prehladom, onda ljudi s pravom sumnjaju kao šta je sa kancerom, šta je sa koronom, šta je sa drugim bolestima, znaš, kao prosto, je li tu ima neka računica iza? I sigurno ima. E sad, u kojoj meri to stvarno onda pomaže, a u kojoj meri je računica? Da. To nije iracionalan strah. Mislim, to što su ljudi imali nepoverenje u društvo jeste rezultat toga što oni su shvatili da u tom društvu i institucijama tog društva nije na prvom mestu njihova dobrobit, nego vrlo često drugi interes. Da. Profit ili neki drugi. Da. I onda, apropo, to je hipohondrija, i kad uđemo na YouTube, meni izleću plaćene reklame bolesne dece, imamo SMS poruke koje svi šaljamo, znači svi smo uključeni u neke bolesti. Da, da, to je sad izvanično bilo. Ne kažem da ne treba pomoći, naravno da treba pomoći, ali treba i država da nađe način bolji da pomogne. Pa kad je proglašena pandemija, Svetska zdravstvena organizacija je proglasila i infodemiju. Infodemija je, evo kažem, stanje u kojem su ljudi toliko bombardovani informacijama da nisu u stanju da razaberu koje su tih informacija relevantne, tačne, i jedna od preporuka je takođe bila da se vaše interesovanje o lekovima, konkretno recimo za COVID ili za koronu, da gledaš ono šta zvanične institucije kažu o tome. Recimo, u toku istraživanja, ljudi su sa fakultete radili istraživanje na nivou Evrope, pa onda i u Srbiji. Ljudi su bili bombardovani preko televizije i, ne znam, preko interneta i tako dalje, ali i dalje, kad ih pitaš odakle sve dobijaš informacije, recimo o koroni, onda oni nabrajaju, ali kome najviše veruješ? Ispostavilo se da u najvećem procentu oni i dalje veruju ovim zvaničnim institucijama, batutu. Mm-hmm. Dakle, ne ministru, nego batutu. Da. Ili ne članu kriznog štaba, nego instituciji koja kaže za to je, to se leči time, ovo je toliko, toliko ljudi je obolelo, toliko je nerespirano. Ipak su najviše verovali instituciji. Zanimljivo. To je ovo. A reci mi, kako čovjek da se zaštiti, mislim, verovatno i da ne gleda sve informacije i da ono, ne kuca posebno, ne na Google ništa, ono, mislim, ono, kad ima neki simptom, da, jer svašta, izaći će mu najgore, verovatno. No da, zabolite glava u dva klika, da. Si već na ovom tumor mozga. Verovatno je onda, da. Ozbiljno, da, pa tako jest. Je. Pa onda je verovatno izolacija od tih informacija jedan od isto načina da se čovjek, ali opet, da se na pravi način informiše, sad smo pričali i o toj ideji, ali recimo, možda čovjek bi trebao da ima nekog doktora koga ima poverenje, ako stvarno misli da ima problem. I mislim, ja znam neke ljude koji imaju doktore koji ih leče godinama, ne znam, za kožu, kod kože ih idu jednom godišnje da bi proverili, ono, prosto imaju genetske neke predispozicije da bi možda mogli da imaju nešto, i onda idu jednom godišnje, za godinu dana ne može ništa se desi, prosto ne, i onda ne. Pazi, ako imaš problem s poverenjem prema doktorima, da. Onda prvo, moja preporuka bi bila da kao odeš kod nekog terapeuta
i da vidiš šta je uzrok tog tvog nepoverenja. Ono, prosto da probaš da dopreš do toga, kao, i da onda saznaš kao šta tebe sprečava da nekom veruješ, šta očekuješ od toga. Možda su tvoje očekivanja nerealne. Da, da. Znaš, možda, mislim, iza svakog, ili postoje neki strahovi koji ti ne dozvoljavaju da kao, da se prepustiš kao, i da ne prepustiš, nego da kao daš poverenje nekom. I da kažeš, okej, okay, on mi je rekao, to nije ništa, sve u redu, ali ja znam da nije, kao, znaš, zašto ne verujem? I to sad kao, to je takođe stvar, mislim, za terapeuta, i to nije retka stvar. Mislim, pitanje toga je, jeste, naša civilizacija se zasniva na povjerenju. Da, da. Ne, evo, na primjer, mi verujemo da postoji neki ljudi koji sada negde za nas proizvode električnu energiju. Mi verujemo da postoje neki ljudi koji u nekom tamo vodovodu imaju kao vodu koja je kvalitetna i koju mogu da pijem sad česme zato što su oni rekli da se brinu o tome. Kao, mi verujemo da ljudi poštuju sad saobraćaj i da neće kao sad voziti suprotnom stranom zato što to, znaš, čim su ljudi počeli da žive u zajednici, ovaj, kao civilizacijsko, ne znam, nekako ono dostignuće, jeste da smo počeli da prepuštamo, ne brinemo sve o svemu. Znaš, nismo ono, Bušman brine o svemu. Tako je ono kao čovjek počeo da se razvija. On mora da brine i kad ga boli, i kad je gladan, i kad je žedan, i kad mu je sunce, i o deca, znači sve. Mi sad nekako decu odvedeš u vrtić sa idejom da tamo neko će o njima da brine. Ili ih pošalješ u školu, ili ne znam. Sa idejom da će tamo neko nešto da ih nauči, isto. Tako da naša civilizacija se zasniva na poverenju. To poverenje je realno uzdrmano. Da. I otud onako se ljudi, otud ta potreba da se ti nekako izoluješ, pripremiš sam, se na, ono kao, znam ja najbolje šta je meni, ne treba meni ni doktor, ni ovaj. Ali to je isto tako u savremenom svetu iluzija. Znači, i ti dalje imaš i vodu i struju, osim ako nećeš baš sve sam da organizuješ, ko oni prepisi ili preperi, da kao mogu da preživim sam u svetu, ali čini mi se da je danas to nemoguće. Ali eto, svi ti ljudi koji imaju problem sa hipohondrijom, i to žestoko, ono, koji prerasta u bolest, ovaj, pričaju kao, ipak je najgore taj život u strahu, ono, mislim, ipak je gore, šta ćeš da živiš u strahu, ono, što da živiš u strahu, mislim, ono, nema smisla, znači, bolje da razmišljaš pozitivno nego da, ono, ne mislim sad life coach filozofija, nego, mislim, stvarno, ono, nema smisla, ono, živjeti u strahu, ono, to je najgore. A, ovaj, sa druge strane... Ne znam, odavno se nismo vratili na moju karijeru. A, nisam to razumio. Ja sve čekam kad će. Nije ni važno sad više što sam teo da kažem. Ja mislim da je nebitno. Da, ne tvoje karijere, nego nebitno što sam ja teo da kažem. A što se tiče tvoje karijere, pričali smo o B92. Meni je zanimljivo to sad te pitam, rad u kolektivu. Ti si dakle bio u bendu, i koliko je ošto to što si bio u bendu uticalo kasnije? Ti si uspešno sa svima, onako, osjeća se ta neka pozitivna energija, neki ta, mislim, ne odskačete ono jedni od drugih ili ne znam šta, ono, svi ste tu, nema sujete, nema, znači sarađivo si sa, uvek sa, makar jednim čovekom pored sebe. Kako je to pa najduže sa Goricom, da. Sa Goricom, da, kako najduže. Si uspevao u ovaj... Pa znaš kako to jeste, ono kao, pazi, to je, ovaj... Kad s nekim treba da radiš, recimo, program svaki dan, to je jedan maraton. I ovaj, on zahteva poverenje. Ovo što smo malo pričali. Znači, morate da razvijete jedan nevjerovatno iskren odnos. I u kom, ono, u kom voliš i poštuješ tu osobu s kojom radiš i znaš da sve to što vi radite, pogotovo što smo mi i ne samo radili zajedno, nego smo i napravili tu našu produkciju zajedno i izgradili kao, ja mislim, prvu produkciju nezavisnu za radijski program ovde. I to je bilo 2010. godine. Super Miš, ali evo. I, ovaj, i 20 godina kad radiš s nekim, stvarno, kad smo došli da registrujemo
tu firmu u sud, tamo gde je ovaj sud za, kako se zove, organizovani kriminal, preko puta ono je neki sud. I, ovaj, i onda ona žena koja na Đurđevdan smo mi to nešto kao odneli te papire da potpišemo, ona kaže, kaže, to sad ono, u Srbiji zajednička firma, više ljudi, kaže, to vam je ono strašan procenat posle godinu dana, ono kao koji propadnu, a posle dve godine ne znam koliko se posvađa i rasturi. I to je sad onako, baš nas ova nam je ulila baš optimizam. Žena, u stvari, to je verovatno tako, ljudi se ono raziđu iz različitih razloga. I sad, sama činjenica da smo mi sve ono do ovaj, gorečinog odlaska bili potpuno onako kao najiskreniji, najbliži prijatelji i saradnici i saborci, onda to pokazuje tome da to mora da bude stvarno neko veliko poverenje. Pa i da ceniš ljude. I da nemaš, kako kažem, da nemaš gard. E, ali to je onako poprilično, mislim, to je kao jedna ono veza, jel? Duga u koju trebaš da ulažeš i da budeš maksimalno otvoren. Kad ti se nešto ne dopada da kažeš, da nema tih nekih primisli, da nema nekih neizgovorenih stvari, onda kad ljudi tako rade, onda to stvarno možda treba. Samo nekoliko primjera znam gdje to tako dugo funkcioniš. I ja mislim da su ljudi prepoznali tu vašu iskrenost i zato je to bilo jeste. I onda to može, mislim, onda smo se i ravnopravni. I sad, kako kažem, ta isti razgovor i ta isti proces se dešava i sad kad radim s Dejanom, koji isto znam jako dugo. Ali to mora da bude tako. Jer, da, i ona je bila na BDSV-u. I pre toga na Studiju B. I onda prosto ne možeš da radiš stvari onako sa nekom zadrškom. Kao ček. Ili da merim ono kao, sad, ono, ja radim više, ono, nismo mi ovde. Nego baš onako kao da ste u svemu tome potpuno ravnopravni. I mislim da je to recept. A eto, kad nas je Gorica napustila, stvarno je bilo, ja ne pamtim kad je tako za nekog radijskog voditelja uopšte bilo, mislim, toliko reakcija emotivnih, ljudi se stvarno vezali za vas dvoje i, ovaj, i to kažem, verovatno zbog te iskrenosti. Ranije ne znam, mislim, možda ti znaš iz ranijeg perioda, pošto ja nisam bio, da kažem, živ u tom periodu, ovaj, kad su bili veliki radijski ti voditelji, da li se ljudi tako isto vezivali za ovaj, taj radijski glas i, mislim, pa sad ja ne mogu to da ocenim. Bilo je nekih ono popularnih radijskih voditelja i kao kad su ljudi odlazili, ali ovdje je bilo nekako, to se sve desilo, mislim, evo sad je to kao 6 mjeseci, otprilike će da bude. Ovaj, ja uopšte nemam neki odnos prema tome u vremenu, zato što u jednom momentu mi se učini kao da smo do juče ono radili zajedno i da je ona tu prisutna i ona jeste prisutna u nekoj energiji tog jutarnjeg programa radijskog i ona je tu stalno. A s druge strane, ovaj, postoji nešto u našoj kulturi što također ta neka, kako kažem, ta neka kultura u kojoj se trudiš da nekako ljude okameniš. Gorečin spomenik je program, taj radijski. To je njeno najvažnije, najveće delo. I dok god se taj program emituje, to ima smisla, to što smo radili. I postoji ono, neko sad, bilo je jako za mene dosta stresno to kad cijel taj odlazak, da pokušamo da sačuvamo neko privatnosti i dostojanstva o tom, jer to sad da ne bude neki medijski spektakl i cirkus. A s druge strane, da se ne napravi od našeg radijskog programa i od toga svega neke večite zadušnice. Što mislim da bi bilo ono strašno. Da. Jer kao što smo se zezeli na ono, tokom programa, na različite teme, nekoliko navrata smo se zezeli s tim grobljanskim srpskim običajima i sad kao znam da je bila fora kao, sad kao, ajde sad kako bi izgledao taj govor, ono, njoj i meni, ili njen. I sad kao,
Znaš, kao, sad stvarno bi, ja bih stvarno imao stalno utisak da ona to sjedi na oblaku i da se smeje, znaš, jer kao, sad čekaj, nemoj, sad to, da, sad, da, se, da se meri ko je, ko je sad tužniji, da dobiješ nekako kao neko naricanje. To je sve samo ne ono što bi bila Gorica. Tako da, to što god, dogod se čuva ta energija u jutarnjem programu, to je ona. Tako da, postoje neki slušalci koji imaju taj, ono, taj mali, je to broj ljudi. I sad to je jedna zamka, ono što je, kako je znao Bora Đođević, rasprodaja bola. Sad, kada mi sad tu nešto stano lamentiramo. Ja, za mene je ona živa dok god postoji ta energija. I ja je ono osjećam tu. Pa i ona je bila tako liko mila i zato je ljudima, i to ima isto... Jeste, a i, kako kažem, ono... spremno da mi kaže da kao nema da lupaš i tako dalje, prosto da su to bile neke neka komunikacija koja je tako funkcionisala. I zato želim da se to zadrži što duže. A to je strašno što stvarno mediji ono svojataju, mislim sve, mislim prave show od nečije smrti, to je meni katastrofa, ono mislim ono kao ili oni naslovi kao umro je najpoznatiji glumac, umro je neki ono. Ne, mi smo taj show pravili dok je Gorica bila živa, tako da nema potrebe za tim sad. Da. Ali da sam kažem, eto, mislim, čak ima jedan lik kanal gde čita umrlice i bukvalno ono, kaže, umro je najpoznatiji glumac, to mu je naslov, ono, ispostavi se da je neki lik koji je nosio masku u nekom filmu, znači, bukvalno čovjek koji je od svega, znači, što je neko rekao na kraju će sa Bandere da čita umrlice i kaže, umro je kao, ne znam, rekao je, umro je kao milioner, voditelj milionera, 47 godina, ukucaš ono, stvarno ima ovaj zeka, 47 godina, ali indijskog kao. Mm-hmm. Ja rekao, čekaj, prijatelju, znači, da li je moguće da se time baviš? Mislim, to, koliko je to jadno postojanje, kako bi rekao, to je meni baš jadno postojanje, mislim, ne znam kako bi rekao. To je ono kao što maratonci, ono kao, smrt je najsigurniji biznis. Da. Ili Nightcrawler, film sa Jake Gyllenhaalom, kad ovaj, on pravi razne situacije da bi ono, tako da je to sociopata, mislim, kako bi rekao. A teo sam da kažem, isto ti si rekao na početku kao da ne bi spominjao druge podcaste radi konkurencije. Ja mislim da baš trebaju podcasti da se drže zajedno, zato što, nažalost, u našoj kulturi još nisu podcasti dovoljno zaživeli koliko bi mogli. Ono. Znaju ljudi za par podcasta i to je to, ali ima ih 300 i nešto. I onda, mi smo imali, nije ni bitno emisije, da smo spominjali i druge podcaste, da smo ono, i preporuke i sve. Mislim da je vrlo bitno to, eto, apropo one sujete, da se ta zajednica drži zajedno da bi opstala, a ne ono da budemo kao konkurenti, nego da gledamo jedni druge kao neki sistem koji bi mogao da se drži u budućnosti i da bude neka alternativa ovim medijima što su na televiziji, mislim, tako da mislim da bi u tom smeru trebalo da ide sad, kako će ići, to ćemo vidjeti. A recimo ti si se super snašao i ovo gde ste vas četvorica vas ima, da, tako je. Da, 4,5 muškarca. Zato je 5. Da. 5 je... 5 je ovaj zbanjice. Da. Tu je, blizu. Da. Pa mislim, to dobro funkcioniše, ja sam stvarno zadovoljan, to nekako isto prirodno, zato što smo... Tako postavili stvari, svako je u svom nekakvom prirodnom ono, ambijentu i govori iz svog ugla i to je onako prava muška zabava gde imaš sve tipove muškaraca. I onda kao priča sam o tome kako smo podelili kad smo pravili tu dramaturgiju tipovi muškaraca i tako da i dan danas to funkcioniše lako jer svako govori iz različitog, to je kao on, da, kao u filmu Rashomon. Kurosavim, imaš isti događaj prikazan iz pet različitih uglova i sad ljudi mogu lako da se identifikuju sa nekim od nas. Mi smo sad kone, kao 80-ih kad su bili ono super modeli, pa ono ima jedna crna, jedna plava, jedna brineta, pa sad koja ti se sviđa više, jel? E tako mi imamo ono jednog što je domaćinova iz Banjice, on je prihvatio na sebe ulogu ono, kako kažem, da bude urbani seljak, onda ima jedan što je mudroser, to sam bez, odmah aklamacijom dobio taj lik. Ima jedan što je mlađi i lepši od svih nas i uvijek će svi da kažu što je sladak, šta god da kaže, još i duhovit. I iz Mitrovice. Onda ima jedan iz kruga dvojke, metroseksualac ili kako god hoćeš da kažeš. I uvijek na svim muškim okupljanjima postoji, to je taj začin. Postoji jedan za koga uvijek na svakoj muškoj žuci upoznaš nekog. A ko je ovo? A, kao, pa tu ti ovaj Smirjeva, ortak.
Da, da. E taj ono, Mr. X, taj Mr. Smith je također sastavni deo, to je jedan isto začin. Najvažniji onako, znaš, kao da još zasuli i onda prosto smo svi tu onda na svom mestu. I zato funkcioniše dobro. Samo se ogradim, da, rekao sam četvorica, ali nisam računao voditelje. To, ali, pa to je tako, zato je da, pola. Zato je pola. Inače, Ivan već, evo, gura već i haha, koliko godina, baš dugo već ono, izguraju ovaj njegov show, mislim, već to traje. Bile su mu, ja sam rekao, baš sam pričao sa Banetom, pošto znam Baneta iz kraja, da je možda on, mislim, veliki uspeh je ostvario s time što je dobio neke zvezde, on je meni pričao, ja sam gledao, kaže, Stinga, ono, upoznao sam, ne znam, Jan Gilana, neverovatno je da je dobio tako ta neka velika imena, i po tome možda, ajde da kažemo, to nisam vidio nigde drugdje, ni u jednoj emisiji drugoj, da je neko dobio tako velika imena, mislim, to, svaka čast na tom uspehu, da je uspio nigde dovede. Pa to bi se vratio na ono što si me pitao, znaš, kao, ja mislim da je jedna od stvari koja je doprinjela tome da Ivan bude bolji nego što je bio, jel, kad je počeo da radi, činjenica da je naučio da radi u timu. I da je sad, ovo što smo pričali, to su ljudi koji, nas petorica smo kao ispred kamere. Ali da ta emisija je dobila svoj oblik i zbog toga što je tu Bane, naš organizator, Branislav Dimitrijević, koji je, ja kažem, siva eminencija, devojka koja radi u organizaciji, Ivana Tamara, mislim, i vrlo važan čovjek koji to vizualno sve postavlja, koji na kraju nam svima, ono, to je Aleksa koji je realizator i kao reditelj, on je čovjek mašina tu koji to sve sklapa. I onda je to jedan tim ljudi. I onda kada, to je proizvod kao grupe ljudi. I ne bi bilo tako da svako od njih ne da svoj maksimum. I sad kao dolaziš još na, tu postoji još ono, posle toga i ovi ljudi koji rade na realizaciji programa, ali ovo je kao kreativni dio tima. I onda i scenaristi koji tu rade i retka je situacija, to je možda u stvari to što je doprinulo, jeste da su ljudi koji se bave show biznisom u stanju da nekako tu svoju sujetu stave u drugi plan i kao poslušaju i da sarađuju, da rade timski. Jer svaki od ovih late night show programa koji gledaš u Americi je, znaš, ono, od Johna Olivera, Kimmela, koga god, to je tim ljudi. To ne može jedan čovjek da uradi da to bude toliko godina tako kvalitetno. To mora bude tim. Pa baš kažu Banetu kao, čekaj, pa ti ne smeta kad te proziva i tako to. Ja u stvari mislim da je on baš i dao Banetu na značaju time što je ga je ubacio tu priču i što ma to da, funkcioniše na toj jest, hemiji, jest, kako jest. Bi rekao, ono, tako da Bane, ono... Bane nam je, ono... Pa on je dobrica. Jako mislim. Važan, on nam je, ono, znaš, on tu brine kad dođemo tamo na setu svakom detalju i, ono, veliki car. A recimo, u čemu je, dakle, tajna tog tvog, da kažemo, da možeš da radiš tako sa ljudima, da, jer ja, na primjer, sam imao problema kad sam počinio to, eto, po tim nekim redakcijama sam kao hteo da radim i video sam da novinarstvo ni na što ne liči, bilo bi mi sramota da uopšte budem potpisan u nekom tekstu i samo sam bežao, znači, gde god, ono, trebao sam budem zadužen za kulturu i umetnost kad vidim da prepravim moj tekst, samo odem, pobegnem i, a tek sam završio fakultet, to je bilo neka 2013. I taman su ovi došli i taman se promenila još na gore situacija, tako da sam provalio da ne treba to sebi da uradim, da ne bi imao neku mrlju ili nešto. I teo sam da kažem da imao sam vrlo slabu toleranciju prema ljudima, znači nisam možda mogu, na prvu sam znao da reagujem, dobro, bio sam i mlađi i sve. Kako si ti tako sa tim strpljenjem prema drugima, kako si to izgradio, kako si uspeo to da... Pa jesi imao to inače u sebi ili... Pa ja mislim kad sam... Upisivao fakultet, kad sam odlučio da studiram psihologiju, to me jako zanimalo. I mislim da je to negde bila osnova da naučiš da posmataš svet oko sebe. I onda kad sam, ja, ali zaista jako sam se iznenadio, jer kao ti kad imaš decu, brineš im kao o raznim stvarima, pa kao i delimo interesovanje, tako dalje. Kad je moj stari sin hteo da upiše psihologiju, ja sam imao samo jedno pitanje za njega. To je da li si svestan da upisuješ, da ćeš se baviti nekim poslom ili da ćeš studirati fakultet
koji te u stvari sprema za jednu vrstu karitativnog zanimanja. A to je neko zanimanje u kom ti brineš o ljudima. Jel ti voliš ljude? Jel te zanimaju ljudi? Jel želiš da razumeš zašto nešto rade, zašto nešto rade na određeni način, da pokušaš da shvatiš, da ih ono prihvatiš i da ih razumeš, da ih ne osuđuješ a priori, da i kao što i u terapiji ti kao dolaziš na razgovor s čovjekom kojim ti ne treba da ti bude ono, on te prihvata. To je ta empatija, kao, pa onda i simpatija, jer kao stvarno simpatija znači da ti nekog zavoliš. Ali da ga prihvataš bezuslovno, da kažeš to je ljudsko biće koje ima svoje potrebe, svoju istoriju, svoje probleme, svoje radosti, tuge i tako dalje. I mene ljudi zanimaju. I, i volim ih. I mislim da je onako, ako iza toga ne stoji namjera da ti njima manipulišeš, ili da od njih nešto, da ih zezneš, koristeći to što si naučio iz psihologije, onda prosto te to određuje. I onda kad gledaš i naučiš, još naravno tokom godina naučiš da prepoznaš kod sebe predrasude. Ako mi se nešto ne dopada, onda razmišljam o tome kao, zašto mi se ne dopada? Šta je to u meni što pobuđuje taj negativni osjećaj? Znaš, to je ono poenta. Stvari same po sebi ne moraju biti ni lepe ni ružne. To sad ono kao, kad ljudi, kao to ono kad se komentari nam, ne mora sam po sebi taj objekat našeg posmatranja, taj čovek, žena, institucija, predmet, bilo šta, slika umetnička, on po sebi ne mora bude ni dobro ni loše, znaš, on ima svoje dobre i loše strane. Ako nas nešto tu stvarno provocira, onda je možda nešto u meni problem. Da, da. I onda ako počinješ preispitivanje sebe, a pre nego što se trudiš da nešto oko svet prilagođavaš sebi, to je jalov posao. Da, da. I to je nemoguće. I onda da vidim šta to kod mene ima. I sad, znaš, kao, ako ti a priori ideš tim da kao ljude, onako, kao procenjuš na nekom svog osnovu tog halo efekta, sviđa mi se, ne sviđa mi se, to onda, ne znam, onda ćeš imati problem stalno. A i dobro, kad bi obraćali pažnju baš na sve komentare, uvek se nađe neki komentar, ono... Da, i nekako najprije si, znaš, ja mislim da ako se ja smijem sebi, da. A najčešće sam sam sebi izvor... Sebi ne živeš ozbiljno. Onda mogu... Pa ne, kao, pazi, ako sam ja glup u društvu, ne mogu da razumem nešto. To onda moj problem je što ako saznaš, onda nisi jedin, ima još ljudi koji tako isto razmišljaju, okej, vidiš, nisam jedin koji nije što razumeo. Onda imam pravo da se zezam i s drugima, jer se prvo zezaš na sopstveni račun. Tako je, da. Onda ti je to, kako kažem, to ti daje pravo da onda razmišljaš i o drugima. Pa mene zato je zanadio i ovaj feedback od ljudi sa stranice, gde stvarno svakodnevno dobijam stvarno i poruke i podrške ogromne. Mislim, vidio sam da ste i vi dobijali takve poruke dok ste vodili zajedno ti Gorica, verovatno i sad dobijaš sa Dejanom, ali hoću kažem, neverovatno koliko ljudi ono učestvuju u tome, oni su to shvatili kao svoj, ja sam to rekao, to je zajednička naša priča, da zajedno probamo da ono pričamo o nekim temama, da funkcionišemo kao kolektiv. Jer meni je žao gubitka tog kolektiva, to što nestaje, nego je bitan pojedinac ispred svih i tako to. Tako da ja kažem, da, ja vodim tu stranicu, ali to je stranica kao svačija, mislim, svako može da ono napiše šta hoće, da mi ono i pošalje neki tekst ako hoće, ono da ja vidim, tako da prosto, eto, jedno vreme sam i čitao to tekstove kad su mi ljudi slali, pa sam kačio kao promocije neafirmisanih umetnika, pesme njihove, ne znam, bilo je onda takmičenje bendova, bilo je vrlo zanimljivo to, imao sam sajt gde sam pravio to i onda ljudi kao, eto, to je bilo, ajde, kažemo, kao lajkuju, ali opet, ono, i tu su bili dobri ljudi, nisu nikog htjeli da uvrede, ni jedan bend, napišu, svi su dobri bendovi, ali kao posebno mi se sviđa ovaj bend, tako da, vrlo sam, ono, i promenio to mišljenje, pošto vajde sam, kad sam išao prema tom svom nekom interesovanju i kad sam našao tako neke ljude koji isto razmišljaju kao ja, isto mišljenike, a neki ne razmišljaju, nema veze, ali kad tako neki kolektiv funkcioniše zajedno, nekako je baš lep osjećaj i ono, imaš utisak da si nekako prihvaćen, ono, i ono, prija mi to, mislim, to ću ja kažem, to je lep deo te priče, A uvijek će naći se neko negativan da nešto,
I, na primjer, ja baš sam pričao juče sa prijateljem, pričali smo, ja vam kažem, ja nikad nisam ostavio nekom negativnom komentar. Nikad mi nije došlo, ono, nemam tu želju prosto u sebi da ostavim ispod nekog kanala, YouTube ili nešto, ono, kao nešto kao, ma. Meni je bilo, mislim, ima nekih šaljivdžija, stvarno ima nekih smešnih komentara. Na primjer, video sam za nekog maratonca, kao, istrčao je sa 105 godina maraton koji je vaš, kao, koje je vaše opravdanje. Neko je napisao, ne znam da li komentar, kao, imao je više vremena se pripremi. Da, kao, da. Ili, ne znam, nećete verovati šta je neka pevačica rodila. I neko napisao dole, šta, karakondžulo, ono, može da bude samo muško ili žensko, da, mislim. Da. Tako da, ono, mislim, ti komentari su mi okej, okay, ali ono, kad neko ostavi neki, ono, negativan komentar, bez ikakve osnove, mislim, to je govori više o njemu, da on ima neki problem sam sa sobom, nego da... Tako da, mislim, to je poenta, ja mislim da tu treba da budeš generalno zainteresovan za ljude i da ih, ovaj... I to, da pokušaš da sebe preispitaš. I to preispitivanje traje ceo život, nema kraj, jer se sve oko tebe menja i kao ti treba da na te promene nekako prepoznaš šta se dešava s tobom, da li si ti u stanju da... I to lepota, ovaj... Meni je to lepota života. Sam poetski, ono, sam počeo da se izražavam. A to je ono činjenica da, da je sve uvek isto i nepromenjivo. Svet bi bio strašno mesto i to bi bila, znaš, u fizici se to zove ono kao entropija, znaš, kao sistem haosa i to kao, sistem sa nula stepeni slobode, to je smrt. Ako se sve odvija uvek jednako, tu nema života. A onda, znači, jedina stvar to je da, da na te stalne promene pogledaš malo u sebe pa vidiš ono šta ne valja kod tebe pa da se i ti menjaš. Ne mislim da menjaš onako stavo je oportunistički, nego šta to ne valja kod mene. Jesmo uspavali kuće. Spava hrče. Ne mogu da ne rekao. Znači, ovo je trenutak kad podcast treba da se završi, jer sam ja provalio da se podcast sluša sa slušalicama. Ano. Evo stavio. Ano. Ako ovo budemo pustili poslednjih 5 sekundi, to je idealan kraj podcasta. Znači, ako je neko uspeo da zaspi uz ovaj naš podcast, uradili smo posao. Znači, ja kad vidim ovaj sinove sa slušalicama da kunteju, šta radite, slušamo podcast, tako da, ko je budan, laku noć, ja se izvinjam da ja ne odjavljam. Kako znači, mnogo ti hvala na svom. Hvala i tebi. Evo, sad sam to pogledati. Pogledaj ti kakav je to zen. Laku noć, gledamo se dalje.